dan, dobrodošli u Inspiracije. Za sve vas koji ne znate, ja sam Žan Kreklajić i nalazite se u emisiji ovog puta Inspiracija dan. Na moje ogromno zadovoljstvo, danas imam jednog fantastičnog gosta koga sam želela ponovo da dovedem u emisiju, budući da je tema kojom danas želim da se bavim jedna od njegovih specijalnosti, da tako kažem, i mislim da je pravi čovek za razrešenje, prosto jedno proučavanje ovog pitanja koje je veoma bitno, složeno i nismo ni svesni koliko je važno znati neke stvari i, moram tako da kažem, biti oprezan. Danas je kod mene moj dragi gost, doktor filozofije, geolog, jedan, da tako kažem, istraživač, čovek koji uvek izaziva neku, onako, mogu da kažem, kontroverzu. Mogu tako da kažem, neko koga ste vi tražili, Miroljub Petrović. Miroljube, dobar dan, dobrodošli ponovo u Inspiraciju. S tim što je, evo, odmah na početku da kažem, ovaj put malo drugačija situacija, pa bih odmah na početku imala jedno pitanje, je li lakše dišete sad u ovom prostoru? Pa... Ili ne? Ja lako dišem kad sam u prisustvu pozitivnih ljudi, jer... Znate kako, ili znaš kako, možemo i na ti, kada su ljudi pozitivni, bez obzira što rade neke stvari i koje možda i nisu dobre, ali rade iz neznanja, onda Bog tu podesi da situacija bude prijatna, da se ne dešavaju neke loše stvari. I ima u Bibliji jedna izreka kada Bog kaže, Bog ne gleda ono što čovek gleda, čovek gleda ono što je spolja, i onda pronalazi mane, evo vidiš on, ovo... Bog ne gleda ono što čovjek gleda ono što je spolja, Bog gleda na srce. Tako da Bog vidi ljudska srca i ja se trudim da vidim kod ljudi ono što je pozitivno, ne da im pronalazim neke mane i da sad kad negde uđem i da tražim crno pod noktima. Tako da meni je bilo prijatno i prošli put i sad mi je prijatno. Jeste, mi smo lepo pričali, stvarno, i onaj intervju je baš naišao na jedan dobar prijem, da tako kažem, u javnosti. Ali tu su bili neki onako ornamenti, nešto bilo je, jeli, nekih stvarčica, pa eto, prosto mislim da je sada prostor lakši, ili tako, i da se lepše i lakše diše, pa ćemo u skladu sa tim, ja mislim, ovaj intervju će biti još možda i bolji, onako, i nekako svetliji. Na samom početku je pitanje kao, čini mi se da sam prošli put tako počela, ali me naravno zanima kako si, šta se dešava. Pa dobro sam, eto, radi se, imaju neki novi projekti, se otvaraju, živim u prirodi, na selu, ovako dišem punim plućima. Stvarno kao da sam se ponovo rodio kad sam se preselio na selo. Moj dalji rođak, vojvoda Marko Miljanov, čuveni vojvoda Kuča, je sa 50 godina naučio da čita i da piše i napisao je puno dobrih knjiga. Jedna od njih je Primjeri čojstva i junaštva. A ja sam sa 50 godina se preselio na selo. I novi početak i stvarno ovako, to je bio jedan jako dobar potez i kao da sam se ponovo rodio i tako da... I onda se spremaju i neki... I kad sam se preselio na selo, tad su ove neki projekti koje sam radio dobili, da kažemo, na ekspanziji, eksplodirali su. Mislim, i pre toga su mnogi ljudi znali za mene, sad znaju mnogo više, otvorili su neke mogućnosti. Tako da, eto, radimo tamo gde nam Bog otvori i ne želim se. Znači sve, Bog hvala, dobro i lepo. Da ne zaboravim, ja sam dobila od Miroljuba poklon, evo, ovo je paket zdrave hrane. Hoćemo da ga otvorimo ovde pred gledaocima, evo, Miroljub će kao džentlmen da vidimo šta sam to dobila. Pa, ovo sam ja napravio u saradnji sa mojim kolegama na Institutu za prirodnu medicinu i mojim studentima na mom fakultetu za prirodnu medicinu i hteli smo da ljudima, pošto ljudi stalno imaju pitanja šta ću da jedem ako prestanem da jedem meso, kako, šta i tako dalje. I onda smo mi napravili jedan paket koji je vrlo jednostavan, znači nema ništa da se kuva, nema ništa da se prži, nema ništa da se peče. Imaju, znači, žitarice, imaju semenke i imaju začin. A, to je sve, znači... To je sve ukupno, znači, imaju raž, susam, suncokret, sušeno povrće kao začin. Origano. I ovde postoji jednostavno uputstvo, znači nema ništa da se kuva. Raž. Lan,
ovas, ječam. Ječam. I ovde postoji jednostavno uputstvo kako se to sprema. Znači uveče se potopi u vodi, u šolji vode, to preko noći nabubri. To sam slušala. I to može da se jede. Ako se izmiksa u blenderu, onda je još ukusnije. Dodaju se malo začini, sve su prirodni začini, nema sintetičkih začina. Zato što ovi sintetički začini imaju taj eksitotoksin, monosodijum glutamat, koji pojačava svaki ukus i šta god. Šta god da jedete, bit će ukusno. To su ovi keksevi i čokolade iz prodavnice. Tako da, ovo je paket za 7 dana. Znači, evo, ja sam donao da ti to probaš, da vidiš. Za mene novi početak. Sad ovaj, kako se zove? Pa će biti recenzija. Ako ti se ne bude svidelo, nema problema. Ne, tamo posao. Tako da, eto, ko je zainteresovan, može ovaj paket da nabavi preko sajta. Stavit ću ja dole ispod ovog videa link. Link, eto, gde možda se naruči. A vi ćete obavešteni kako je to delovalo na mene. Da, tako je. Hvala, Miroljube, super. Evo, a sad moramo da pređemo malo na neke, da tako kažem, mračnije teme. Misliš svetlije? Da, ili svetlije, da. Ja sam tebe danas, između ostalog, dovela, zato što sam stvarno želela da mnogo popričam sa tobom o pitanju, više i ne znam, znači tu imamo, to je da li je đavo, da li je Sotona, da li je Belzebub, da li je, pomozi mi, što još ima, Bafomet. Može Bal, može Pan, može... Da, hiljadu nekih naziva. Ti si mnogo govorio u javnosti o celoj toj priči. Imaš fantastičan link, video, Skriveni svet, koga sam onako pomno odslušala, da si doveo mladića gosta koji je govorio o sobstvenom iskustvu. To stvarno svima preporučujem, ukoliko niste, stavit ću i taj link ovde ispod našeg videa da pogledate, jer je zaista vrlo korisno. Tako da si mnogo skretao pažnju na nešto što je veoma prisutno, da tako kažem, među nama. I ja neprestano ponavljam, osjećam potrebu da ponovim da je zapravo najveća prevara koju je đavo napravio ta što je uverio ljude da ne postoji, a on i tekako postoji. Pa me interesuje, daj reci nam malo kako sad to sve povezati, daj nam malo tu neku etimologiju cele priče o đavolu. Pa, čovjek se sastoji iz tela i duha. Spoj tela i duha čini dušu. Znači čovjek ima dušu u smislu da ima život, ali čovjek se sastoji iz tela i duha. Kad čovjek umre, telo ide u fizički grob, a duhovni aspekt, koji se zove duh životni, ide u duhovni grob, koji se zove šel. Ovo nisam ja izmislio, to pišu u Svetom pismu. Znači, onaj koji je stvorio čovjeka, on je opisao šta se dešava sa čovjekom. I znači, pošto se čovjek sastoji iz tela i duha, vrlo je važno da mi održavamo higijenu i tela i duha. Kako održavamo higijenu tela? Iako je to spojeno, teško je razdvajati telo od duha. Znači, mi održavamo higijenu tela tako što se zdravo hranimo, tako što se kupamo. Ako se mi ne kupamo, evo, to je banalan primer, onda će, pošto se čovjek čisti preko kože, ne samo preko urinarnog traka, preko debelog crva i tako dalje, ako se čovjek ne kupa, onda će bakterije i mikroorganizmi da ga napadnu i onda će da ima problema, je li tako? Ukoliko čovjek ne održava duhovnu higijenu, a to znači da živi nemoralno, a pričat ćemo o tome šta je nemoralno, u stvari u Bibliji piše šta je nemoralno, znači Bog je rekao šta je nemoralno, ako čovjek živi nemoralno, onda ga opsedaju duhovni mikroorganizmi, a ti duhovni mikroorganizmi su demoni, znači duhovna bića. I sad Bog nas u Bibliji obaveštava da postoje duhovna bića. I vođa tih duhovnih bića je jedan anđeo koji je nekad bio na Božoj strani pa se pobunio, koji se zove Satan na hebrejskom jeziku, ili Sotona, što znači protivnik, Boži protivnik, neko ko se suprotstavlja Bogu, koji uništava, koji razara itd. itd. I sada, mnogo je opasnije kada čovek ne održava duhovnu higijenu, zato što kad ga opsinu demoni sa crnim mislima, sa paničnim napadima, sa košmarnim snovima, sa paralizom sna, sa epilepsijom, sa šizofrenijom, to su sve napadi demona. I ti kad odeš u psihijatrijsku bolnicu, tamo leže demonizovani ljudi koje oni pokušavaju, konvencionalna medicina koja po definiciji ateistička, ona pokušava da ih leči tabletama tako što oni spavaju. Jer kad je čovjek nesvesan pod dejstvom tableta, onda demon ne može da ga napada, jer on spava, on je kontuzovan, znači on je polumrt, mislim ono, spava. U Bibliji se i smrt naziva spavanjem, jer posle tog spavanja sledi ponovno stvaranje ili vaskrsenje.
što je naučno i opravdano, ako nas je neko jedno stvorio, može ponovo da nas stvori, tako da je verovanje u vaskrsenje nešto naučno i racionalno. Tako da, ljudi koji ne održavaju duhovnu higijenu, koji vole da se provode, znači provod je preljuba, provod je kocka, provod je destruktivna muzika, provod je destruktivni filmovi. Šta znači destruktivna muzika i destruktivni filmovi? Pa današnja muzika poziva na preljubu, na destrukciju, ne poziva na brak, na porodicu, na stvaranje dobrih ljudi. Nego on je nju prevario, ona se zaljubila u njega, ona je našla drugoga i o tome se peva. O nasilju, razbojnici, ono, ove popularne pesme koje se slušaju, sve neki onako kao neki šibadžije, uličari, žestoki momci, ništa neki žestoki momci, to su pilićari. Ako će bude žestok momak, nauči se da radiš neki privatan biznis. Gledala sam, izvinje što te prekidam, ove, i Relja Popović, ili tako, da. Pesmu, da, pa sam gledala ovaj tvoj video. Da, da. Tako da je tu poenta da ljudi koji žive nemoralno, dobro, koji ne održavaju duhovnu higijenu, a to je ovo kako živi današnji svet, pogotovo na zapadu, oni su jednostavno demonizovani. I onda oni, zato što ne zadovoljavaju potrebe svog duhovnog bića, znači postoji fizička hrana i postoji duhovna hrana. Čovjek treba duhovno da se hrani. Duhovna hrana je informacija. Znači ono što gledaš, ono što slušaš, ono što čitaš, ono što razmišljaš. To je informacija. Ti ako razmišljaš o gadnim stvarima, onda te demon truje. I on ti ubacuje informaciju. Da, jao, desit će ti se, evo, prešla ti je crna mačka. To je ovo klasično sujeverje. A imaš ti i druga verovanja, gde ako prineseš žrtvu Sotoni, onda će, onda deluje na tebe da ti možeš ovo. I onda... To su u stvari glasovi koje ti čuješ, ili tako? Možeš da ih čuješ, a možeš i da ih ne čuješ. Mogu da ti podsvesno dolaze. Može da ti kaže, na primjer, neki okultista kad ti odeš kod njega. I to je nas legalizovano, ti u svim novinama imaš astrologiju. Mislim, to ti je, kako će biti tvoje zdravlje, u zavisnosti od kretanja nebeskih tela. To je klasično nadrilekarstvo, ali nijedan lekar konvencionalne medicine neće reći da je to nadrilekarstvo. Takođe, kakva će biti tvoja ljubav? Ne misli se tu na, jer ljubav po definiciji u Bibliji je brinuti onome što ti je povereno na dar. Znači, da li ja volim nekoga, da li ja o njemu brinem? A ovo je strast, ovo je, oni su sad strast nazvali ljubav, to uopšte nije ljubav, to je prizivanje demona, to što oni nazivaju ova ljubav. Tako da, ukoliko čovjek ne održava duhovnu higijenu, onda ga opsedaju demoni i onda svašta može da mu se desi, a najgora stvar koja može mu se desiti to je da poludi i da u napadu ludila da izvrši samoubistvo. Jer ono što je krajnji cilj demona, to je da čoveka natera u samoubistvo. Jer on dođe u tako teško stanje da smatra da je smrt izlaz. I ono što je vrlo zanimljivo, to je da ljudi koji su pokušali samoubistvo, a preživeli su, naprimjer skok sa neke velike visine, s mosta i tako dalje, oni su pričali, ono što je zanimljivo, studije pokazuju da u trenutku kada su, a oni su preživjeli, znači ti što su preživjeli pokušaj samoubistva, oni kažu da u tom trenutku kad su krenuli da vrše samoubistvo, u tom trenutku su, u glavi im je bilo, to kaže ogromna većina njih, da rade loš potez. Znači demon ga nagovara. Ja znam ljude koji su dolazili kod mene da im pomognem, koje su demoni tako maltretirali, mučili, da on njemu na zidu, demon mu napravi kao videoprojektor. I kaže, vidi, gledaj ovo, ovako ćemo da te mučimo ako sam sebe ne ubiješ. Ovako ćemo da te mučimo. I onda ono, to je užas. To je strašno. I onda on, kad je video ono, znaš, hoće da se ubije. Jer šta je poenta? Tu moramo da razumemo sad kako funkcioniše pravni sistem u svemiru. Znači, pravni sistem u svemiru funkcioniše tako da ako čovjek sam sebe ubije, đavo sa njim nema ništa. I demoni. Znači, on se sam ubio, mi smo ga nagovarali, ti si ga, Bože, nagovarao da on živi moralno, on je izabrao da se ubije. Znači, on neće tebe. Tako da, Bog se bori za svaku ličnost, bez obzira koliko je on u grehu zaglavio. Ako se on okrene Bogu i počne moralno da živi, onda gresi koje je činio do tada, mu se brišu, jer Isus Hristos je platio za njega. I to je pravna regulativa u svemiru. Zato je vrlo bitno da razumemo Hristovu žrtvu na krstu. On je rešio pravni problem zato što je dao otkup za nas. I sad, ja sam bio grešnik, radio sam razne loše stvari. I sad ja shvatim da je to zabluda. Da li na ovaj način, da li na one, da li preko bolesti. Bog ima razne načine kako se bori da čoveka spasi. I čovek se okrene Bogu i kaže, čoveče, nisam to znao. Hoću da živim sad moralno, neću da sam sebe uništavam.
E onda dođu ovi manolozi koji pronalaze mane. Šta ti? Pa ti si do juče bio i sad ti ovo, razumem. Ne, to nisam bio ja. To je bio neki drugi čovek. Da. To se zove novorođenje. I ti si sad novi čovek. Znači, tvoji gresi se brišu. Ne postoji šteta koju čovek može da napravi, koju Bog ne može da ispravi. Čovek može da ubije nekoga. Pa Bog će njega ponovo da stvori. A ono što je važno, mislim da kažem gledalcima, je to da se upravo đavo, da tako kažem, približi osobi onda kad se ona udalji od Boga, jel' tako? Tako je. Tad je povoljan teren za akciju. Jeste, ali mnogi ljudi su udaljeni od Boga zato što da bi ljudi bili bliski Bogu, oni trebaju da se uče tome. Ti kad pogledaš naš sistem obrazovanja, to je sistem obrazovanja gde Boga nema i gde se promoviš u svi oblici nemorala kroz zabavu. Mi se zabavljamo. Da. To je zabava. Evo malo, evo, ja sam pre... Ja znam moj sin kad je išao u školu, on sam ima 25 godina, a kad je išao u školu, ja sam njemu pričao o nemoralu, šta, da mora se pazi ovo, da pazi. Ja tad nisam znao za kućno školovanje, ali to sam kasnije saznao kad sam bio u Americi. I za tu opciju kako može čovjek, kako dete može da se spasi od ovog lošeg sistema obrazovanja. I on je meni pričao kako klinci u četvrtom razredu osnovne škole gledaju pornografiju, a u petom razredu masturbiraju. Međutim, ja sam skoro saznao, jer sam, ovo je bila moja ćerka, bili smo nekom izlazitu i tu su bila neka deca i oni su se igrali. I ja imam neki tablet koji moja ćerka gleda crtanje dok idemo, dok se vozimo nekad. I tu su bila neka deca koja su kao, jer možemo mi tablet malo da koristimo? I kao, može. Ja. I oni su uzeli tablet i onda su otišli tamo negde iza nekog drveta i tamo jedna devojčica se tamo sakrila i gledala tablet. I sad ona ne zna da postoji tamo onaj link history, da ja mogu da vidim šta je ona gledala. Pazi, devojčica 8 godina. Ja uđem na link, ona je gledala pornografiju. Pazi, dete 8 godina. 8 godina. I to, mislim, sad da ti pričam, sad i njeno društvo, da li su gledali, ne, ja to ne znam, ali znam da je ona uzela taj tablet. Znači, to su strašne stvari. I sad, mi pričamo o Bogu i kako se čovjek odvaja od Boga, niko ne radi sa decom da im objasni moralne stvari. Deca, roditelji puštaju decu na ekskurzije. To su bahanalije, to je iživljavanje, to su strašne stvari. I ti ako nećeš da budeš deo tog ludila nemoralnog, onda ti se svi smejavaju, ti si budala, ti si sektaš, razumiš, tako dalje i tako dalje. I onda, evo sad, zbog ove moje priče, mnogi srednjoškolci nisu išli i osnovci nisu išli na ove mature. Jer ja to zovem, ja matursko večer zovem bal vampira. Jer to je iživljavanje, alkoholisanje, narkomanija, trošenje para na neku kao garderobu, znači da. Pravo majmunisanje, ono satanizacija. Malte neko ko exit festival. Tako da, i onda su me kontaktirali, mnoga deca su me kontaktirali, kaže, Miroljube, nismo išli na bal vampira, kako ti to zoveš. Tako da su deca pod velikim pritiskom da budu destruktivna, da budu nemoralna, odnosno da se povezuju sa demonima i da u tome uživaju. Znači, još od tog uzrasta... Mislim, ja sada ti pričam, kako pričali su mi neke vaspitačice koje rade u vrtićima. Dobro. Koje su mi pričale, znači oni su mi to pričale, da devojčice kaže, ja znam primere, kaže, devojčice nema je ono, sad u vrtić koji je to uzrast, 4-5 godina, 6. Kaže, nema, ja je nađem, kaže, ona u WC-u se samo zadovolja. Znači, pazi, preškolski uzrast. Znači, gde ona to gledala? I ti sad kad uđeš, na primer, na linkove, da gledaš, na primer, neki film online, tebi iskaču reklame sa nekom pornografijom, s nekim... To ranije nije bilo. Ti danas imaš u dečijem programu na internetu čudovišta, demone, razumeš, pornografija, to je normalno. I to znaš kakvi su to pornografije, nije to ono pornografija samo pornografija muško-žensko, nego imaš sa životinjama. To su gadosti da ti se život smuči. I ti, na primjer, imaš da jedini koji, što ja znam u svetu, brinu o svojoj deci, jer je internet postao veliki izvor informacija korisnih, ali i veliki izvor zaraze i destrukcije. Na primjer, u Izraelu postoje ovi religiozni Jevreji koji su napravili svoj internet server, gde ti kad se nakačeš tu na internet, oni imaju ekipu ljudi koji filtriraju i blokiraju pristup pornografskim sajtovima, satanističkim sajtovima, destruktivnim sajtovima u skladu sa moralom njihove vere.
Tako da deca nema, ti sad imaš u kući internet, ali ti ne moraš da drhtiš da, ako ti odeš, ne znam, u prodavnicu ili izađeš u dvorište ili u baštu, a tvoje dete u kući, da će on slučajno gledajući neki crtani ili nešto, da mu se otvori neka pornografija ili neko nasilje ili krvoproliće ili neko ludilo da. I da se dete šokira, da se isprepada. To što je isto mnogo, mnogo opasno, to su ove video igrice. To imaš te video igrice, znaš da se snimaju, da, kod nas se snimaju pravi, znači glumci, sve, jezivo izgled. Pa jeste, ali znaš o čemu se radi? Radi se o tome što ti u demokratiji ne možeš to da zabraniš, jer u demokratiji sve je dozvoljeno. Ali ono što ti možeš u demokratiji, to je da se roditelji organizuju i ljudi kojima mozak još uvijek radi, da se napravi alternativa ovom destruktivnom konceptu koji se nudi. I zato ja se zalažem za neki oblik kućnog školovanja, da bude alternativa ovom katastrofalnom sistemu obrazovanja, koji se zasniva na nemoralu, na destrukciji, da deca ništa ne nauče što će im u životu trebati, da se fabrikuju klasični robovi. Da ne pričamo o nemoralu. Nisu oni samo robovi što ne znaju ništa da rade. Oni su nemorali greha. Robovi nemorali greha, razumeš? Pa ima i maltretiranje. I maltretiranje. To su strašne stvari. Da se napravi paralelni sistem. Ne možeš ti u demokratiji, to možeš u Teheranu, u Iranu. Zabraniš satanizam. Kraj priče. Razumeš? Ali u demokratskom društvu kao što je naše, koje teži zapadu, to bi moglo u teokratiji, ako se obnovi duševno carstvo, za šta se ja nalažem, onda ćemo dovedemo zakone i to će da se ukine kraj priče preko noći. Ali sad u demokratiji, treba da budemo realni, treba da pravimo paralelni sistem. Znači ono što ja mogu kao roditelj, ja mogu da nadgledam i da kažem detetu, možeš da, ovo da gledaš, možeš da uđeš na ovaj sajt, može ovo, može ovo. Ova moja odrasla deca, sa njima nemam problem, oni su istrenirani kao mali, vaspitani i naučeni i ja nemam problem šta će oni da gledaju. Jer, mislim, gvožđe se kuje dok je vruće, treba raditi s malom decom. Ali mala deca su danas prepuštena i roditelji o tome jako malo znaju. I ne samo da jako malo znaju, nego roditelji svoju decu, izađi, provedi se. Roditelji teraju decu u ove autističke škole, teraju ih da skitaju, teraju ih da ulaze u predbračne odnose. Jedan od najstrašnijih oblika opsinutosti demonima je zaljubljivanje. Znači, kad je čovjek, mozak mu u alfa režimu i on uopšte ne gleda tu osobu, njen karakter, da li je to neki prevarant ili prevarantkinja i tako, nego on je demonizovan, on samo razmišlja o seksu. To je stanje transa. Znači, to je stanje transa. I onda on kad se probudi iz tog transa, to je traumatično. Da. I onda mnogi su izvršili samoubistvo zbog propale ljubavi. Da. Mnogi su postali dijabetičari, jer dijabetes je jedan od glavnih uzroka dijabetesa je stres. Ja znam mladiće koje je devojka ostavila i oni su od stresa dobili dijabetes. Znam mnogi koji su mi se javili na mail koji su to jedva preživjeli, to što ga je devojka ostavila. Pa onda djavo u stvari koristi taj moment. Da. I ti kad ne znaš da te neko nauči, da ti kaže vidi, ideš na minsko polje, nemoj da ideš u diskoteku i kafić i da imaš posla sa tim devojkama koje su nevaspitane, koje ovo, koje ovo. Znači, postoji način kako se ulazi u brak. Postoji način kako se uči da radiš, kako se pravi posao. Znači, ti ako hoćeš da učiš da pokreneš neki posao, evo da budeš dobar kamerman kao što je ovaj momak koji nas snima, znači dođeš kod njega, to se nauči u školi ili na nekoj IT akademiji. Dođeš kod čoveka koji zna i učiš od njega da ti to znaš da radiš. Kad hoćeš da se ženiš, moraš da opet angažuješ stručnjaka da te uputi u to. Ako ti misliš da si ti pametan i da ćeš ti sam moći da nađeš, onda će se desiti ono što se dešava više od 50% ljudi danas, a to je da se 50% brakova raspada. Zvanično se razvede, a od ovih 50% koliko su srećni i koliko to funkcioniše na mišiće, možemo da pričamo. Čekaj da se vratimo demonima sad. Da. Demon, to jest đavo, je li zna istoriju sveta. Tako. Međutim, on ne može da predvidi budućnost. Koliko znam, je li tako? Ne može, ali može da on gleda... On zna sadašnjost i zna prošlost. Tako je, ali on može kad vidi kako neko živi. Da. Na osnovu toga... Na osnovu toga da procenje. Jer on vidi, na primjer, neko je sklon da ga demoni obsedaju i da ga demoni truju. I sad demon vidi, kad njemu on ubacuje, ej, idi večeras u diskoteku, idi večeras na utakmicu, bit će tuča, bit će ovo. Da ovaj sve sluša. I onda on na osnovu toga može da ga pošalje kod neke vračare i da vračara kaže, ej, ovaj će da pogine sutra ili ovo, jer demoni s njim tako manipulišu da oni mogu da predvide šta će s njim da urade. On ne može demon da predvidi budućnost nekoga ko nije na njegovom terenu. Znači, ne može on da predvidi tvoju budućnost.
On može da priča gluposti, e, Žana će ovo, ima da slomi nogu, ne znam, ovo, da bi te isprepadala. Da. Bi te isprepadala. Ako si ti sujevar, ako si ti sujever. Da, da. Ti kažeš, u Bibliji jasno piše da takve kletve nemaju nikakvu težinu i ono, da tebi neko bacio prokletstvo, ne znam, na, na mene mogu da bacio prokletstvo koliko god hoće, to ne vredi ništa, razumeš, mislim. Da, razumeš. Tako da ti kad živiš moralno i moliš se Bogu, znači moliš se direktno Isusu Hristu ili se moliš Bogu u ime Isusa Hrista, jer demoni kad čuju ime Isusa Hrista, to je bežanje. Oni se boje Isusa Hrista ko vatre. Ja znam mnogi ljudi koji su imali, na primjer, paralizu sna, sećam se ljudi koji su mi pričali, kaže, Miroljube, ja dođem kući i legnem da se odmorim. I ono, kaže, u sobu mi ulazi njih desetorica, svi crni. I krenu da me kidaju, da me razlače. Znaš šta je to? To su bolovi. I ja u trenutku se setim ono što si mi ti rekao i samo kažem u sebi, ne možeš da progovori, ukočen. Molim te, Isuse, sačuvaj me od demona. Da, i kaže, oni u trenutku nestanu. Tako da, ljudi moraju da znaju kad imaju panične napade, kad imaju košmarne snove. Pred spavanje obavezno se pomoliš, molim te Isuse Hriste pomozi da večeras ništa ne sanjam ružno. Znaš da ima ljudi koji se plaše da spavaju, upravo iz tih razloga. Tako, iz tih razloga. Ja za mnoge ljude upale ljudi. Svetlo pisali i pusti neku, sit, muzikicu. Da. Zašto? Jer se boji ili demona. Ili drže uključen TV, kompjuter. Da. To su ljudi koji su demonizovani. Da. I oni se boje jer su imali takva iskustva. Naprimjer, ja znam jedna moja školska drugarica koja se bavila astrologijom. Astrologija je direktno prizivanje demona. Znači, direktno. Njoj se pomerao nameštaj. Njoj leti ćebe u sobi. I ona mene kaže, Miroljube, šta je ovo? Ja kažem, pa čoveče, baviš se astrologijom. Mislim, ako ti kažem da u Bibliji je za to propisana smrtna kazna, ili je to prizivanje demona, jer najgori način da čovek pogine jeste da poludi. Da. I da završi samoubistvo. I čovek u stanju ludila može drugi da pobije. I to su ovo što čuješ. Ušao tamo u kuću, pobio njih 5, 10, ovo, ono, razumeš, ostavila ga tamo neka i on pobio celu njunu, znači demonizovan, demon ga razvalio i sad ga kaže, idi, osveti se, ajde, evo tu ti je, imaš ovde automatsku pušku kod ovoga da kupiš na crno, i on ludak pod dejstvom demona, razumeš, i zato u Bibliji kaže, veći je gospodar od svoga srca nego onaj koji osvoji grad, onaj koji sebe zna da kontroliše. Da pobedi se. A, koji zna da sebe da pobedi. Jel demon, ti si stalno pod iskušenjima. Ti izađeš na ulicu. Da. Ti čim izađeš ovde na vrata od ovog stana, tebe čeka demon. Ljudi drogirani, pijani, nervozni, ljuti, posvađali se sa ženom, nije primio platu, prevario ga ovaj. Razumeš, nema zakona u demokratskoj državi, hajdučija. Da. I onda te razumeš, onda ovaj vozi divlja tamo, na crveno. I ti sad tu moraš se moliš Bogu. Džabe tebi što ti ideš na zeleno, on demonizovan, na crveno ima da te udari i možeš da... Zato moraš da se moliš Bogu, ideš na zeleno, gledaš da ovaj ludak neki pijani ne istrči. Evo sad su, danas sam čitao na vestima, uhapsili su nekog tipa, vozio 257 na sat, na autoput. Razumeš? Tako da, ljudi pod dejstvom demona svašta rade. I kad ti njima kažeš demoni, oni kažu... Stalo oni kažu, ti si lud. Ti si lud, budalo, brate, ti si u nekoj sekti, šta pričaš to? Tako da su ljudi, tako da ovo što si ti rekla u prvoj rečenici, najveća prevara koju je đavo napravio, to je što je on ubedio ljude da on ne postoji. Tako. I zvanična nauka je ateistička. Ja sećam kad sam sa jednim poznatim psihijatrom, ne bih da mu spominjem ime da ga ne kompromitujem, s njim sam gostao u jednoj emisiji i izašla jedna knjiga o duhovnim stvarima, da ne spominjem koja knjiga, da ne bih želeo da otkrivam njegov identitet. On je bio direktor jedne psihijatrijske bolnice. I sad je u penziji. Ne znam da li još živ, nismo se videli jedno 7-8 godina. I u toj emisiji on je slušao šta ja pričam. I njemu se to mnogo svidalo. On je veliki autoritet u psihijatriji. I posle emisije on meni kaže, gospodine Petrović, bi mogli mi negde se vidimo, ja bi volio sa vama da sarađujem. Ovo što vi pričate je fenomenalno. I on kaže, nema problema. I on dođe kod mene kući. Ja kažem, znate šta je tu problem malo? Vi ste odrasli u ateizmu. I sad ako ja vama krenem da pričam neke duhovne teme, teološke, ne znam kako ćete vi to moći da razumete. Ja imam, ne znam koliko je rekao, 82 godine, ja hoću da učim. Znači, meni nije to problem. Ja imam tu izvan Beograda, kaže, vikendicu, idem stalno u prirodu, ovo što vi pričate, ja to 100% podržavam. Ali interesuje me ovo za psihijatriju, vi ste tu pričali neke stvari o kojima ja ne znam puno. I hoću da učim. I onda ja njemu krenem onako, ko malom detetu, da objašnjam duhovni svet. Demone. Šta su demoni? Kako je Bog stvorio ovaj svet? Kako je Bog ljudima dao i anđelima slobodnu volju? Kako su se... jel ti ako hoćeš dobiješ ljubav? Ne možeš ti da dobiješ ljubav od ove police ili od kamere. Da. Ti možeš da dobiješ ljubav od nečega, od nekoga kome si dao opciju da bira. Da li će da te voli ili neće da te voli. I onda ja to njemu objašnjam. I onda su, kažem, neki su se anđeli pobunili. Pobunili su se neki ljudi. Ali Bog sve to trpi, on je znao da će to da se desi.
I on je znao da će zbog tih koji su se pobunili da bude ubijen najstrašnijom smrću da bi platio otkup za njih ako se oni pokaju. I na kraju istorije on će 6000 godina da gleda ovde najstrašnije zločine koji se dešavaju. Mi ovo malo vidimo pa nas stomak boli od muke. Na kraju on će da bude sa jednim malim brojem ljudi, to će da bude veliko mnoštvo, ali opet manji procenat u odnosu na veliko mnoštvo koje će da izgine za uvek. I on će kroz celu večnost moći da bude sa svojom decom. Znači, kolika je on ljubav, šta se on trpi. Tako bi mi trebali da učimo da budemo strpljivi sa ljudima. I onda je njemu objašnjeno da postoje demoni. I da je psihijatrija... Nevidljivi u stvari svet. Tako je, nevidljivi svet. I krenem da mu objašnjam zakone koji postoje u tom duhovnom svetu. I ti imaš, na primjer, ljude koji se bave okultizmom. I oni tačno znaju tehnike kako da se povežu s demonima. Jer kad se poveže s demonima, onda demon njemu omogućava da dobije ono što je on nudio Isusu. Kaže, daću ti sva blaga ovoga sveta, ako mi se pokloniš. I to je ono zašto ljudi naši gastarbajti idu na zapad. Dobiješ pare, ali ti on tamo uzme dušu. Tvoju decu od njih napravi sataniste, tebe navuče da sve oblike nemorala. Dođi, bato, u Nemačku, u Švajcarsku, ima para ovde, ima se obogatiš. Daću ti sve, bato. Gle, krediti, auto $7 dnevno, bato. Gle, kakav auto, džip, ono. I on se upeca. I on ode i pogine. I sad ja to njemu krenem da pričam. Ja vidim, on mene belo gleda. Ne dopire do njega. Ja kažem, jel vi shvatate ovo? Ne shvata to. Ne shvata. Znači, ne dopire do njega. I ja sam imao takve iskustva s ljudima da ti možeš da izneseš takve argumente i dokaze. To ne dopire do njega. I ti najviše što možeš u tom trenutku, to je da budeš prijatelj sa njim i da se moliš Bogu za njega. Ali to znači da je i on zaposednut isto. Tako je. A da ne... Hipnotisan. Jel tako? Znači, on ima slepilo i o tome piše u Bibliji. Znači, on je slep i sad šta je tu fora? Ti sad takav čoveka kreneš da ubeđuješ, kreneš da ga kritikuješ, pa nemoj to, pa kako to ne vidiš? I sad on se uvredi, naljuti se. I to je taj kontraefekat o kojem Isus govori, kaže, teško onome preko koga dolazi sablazan. Ako ti njega bombarduješ sa informacijama koje on ne može da primi, ne može da razume. Poenta nije da ti njemu rušiš kolibu u kojoj on živi. On živi u nekoj kolibi u nekom svetu, a pored ima palata. Božje carstvo. Sotona kaže, daću ti sva blaga ovoga sveta. A Isus kaže, moje carstvo nije od ovoga sveta. Moje carstvo je duhovne prirode. Moje carstvo je nešto drugo. Ne ovo pare, nemoral, javne kuće, utakmice, tuče, droga. To nije moje carstvo, to je sotonsko carstvo. Moje carstvo nije od ovoga sveta. A đavo kaže, daću ti sva blaga ovoga sveta. Kola, nemoralne žene, kuće. Bato, sve ćeš ovo da dobiješ. Ali da dođeš kod mene, da te ja odvalim, da ti uzmem dušu, da tvoju decu odvalim. Da. Pa to je obrazovanje, nije to uništenje, to je obrazovanje. I on tamo nema pojma šta mu deca rade. I posle kukulele, kamu dete, narkoman, ovo, ono, razumeš? Znaš šta je isto mnogo, izvini što te prekidam, opasno, ja u poslednje vrijeme dosta pričam o tome, neki me, mogu slobno da kažem, preziru zbog toga, ali ja ću i dalje nastaviti da pričam o tome, a to je opasnost meditacije. Meditacija je strašno i užasno opasna. I sad sam skoro slušala na internetu, pošto sam ja ono, zavisnica, jeli, volim da bavim se ovim, pa volim da čujem razne mišljenje i tako dalje. Evo zašto je odlično objašnjenje. Zato što tokom meditacije ti se potpuno otvoriš. Znači, ti si otvoren. Tebi serviraju neke priče, zamisli belu svetlost, zaštitit ćeš se, ovo ono. Međutim, osoba koja ima jedan jedini greh, ona nema, Bog ne može da je zaštiti. Razumeš? I đavo tu napada. Mene mogu da proglase ludom, baš me briga, ja duboko verujem u ovo. Znači, ti ne možeš, ništa ne može da te zaštiti, nikakva svetlost, bela, ništa. Ti si tokom meditacije otvoren i propušten i svakakav entitet može da ti se nakači. Duhovni, i da budeš duhovni tako, entitet. Duhovni, da. E sad vidi, sad bi ja mogao da budem... Ne znam šta ti misliš o ovome, sad bi ja mogao da budem, ako dozvoliš, par minuta voditelj, pa da ja postavljam tebi pitanja, jer bi to, mislim, ne. Bilo zanimljivo. Seća se kad sam bio u Ribarskoj banji i sad došao ja tamo i vodio klince i tamo je topla voda, pa možeš i zime da se kupaš preko cijele zime, jedan fenomenalan bazen, ko nije bio u Ribarskoj banji, obavezno dođe. Mm. Idete samo pravo i na Kruševcu se isključite. Ili na Aleksinčkim rudarima. I sad tamo bili neki klinci koji mene prate. I kao, Miroljube, gde si, možemo se slikati? Može. I došli jedni klinci se slikaju, drugi, treći, peti. I tu bio neki baja, onako duga kosa, savi ste toviran, razumeš?
I sad ja prišao blizu obali, kaže on meni, kaže, ti neka poznata ličnost, kaže, vidimo ovi, hoće se slikaju s tobom. I sad ja sam ono zezvao, rekao, jeste, ja sam rekao, rock pevač. Kaže, stvarno, kaže, ja isto sviram električnu gitaru. Ma rekao, šalim se, rekao, ja ne sviram, nisam nikad rock pevač, rekao, ja gusle malo i ovako, rekao, nešto, pričao malo ovako o religiji i tako ti stvari. A rekao, baviš se, sviraš, kaže, da, sviram električnu, ja kaže, sviram sve žičane instrumente. A rekao, ali sviraš ovaj kanun, taj instrument koji se koristi na dalekom istoku, jedan jako lep ovaj instrument. Kaže, to ne znam da sviram, ali sam vidio taj instrument kad su dolazili, kaže, iz Indije, kaže, kod nas u Švajcarsku, on živi u Švajcarskoj, bili su na seminaru za jogu i meditaciju. Opa, rekao, a ti se baviš rekao meditacijom? Kaže, da, ja se bavim jogom i meditacijom već 20 godina, ne znam koliko rekao, 30, 20-30. U, rekao, super. A reci mi, rekao, pošto ja malo to proučam, duhovni svet i tako dalje, rekao, ovaj, kad si bavio meditacijom i tako, jel imaš nadprirodno iskustvo? Kaže, kako, nemam svaki put. A rekao, odlično, rekao, jesi imao kontakt sa nekim bićima i tako? Kaže, kako, nisam. Ali kaže, oni su mnogo druga frekvencija nego mi. Znači, on meni daje odgovore, ja neću sad da se ofiram šta ja mislim o svemu tome. Da. Ali on meni daje odgovore na pitanja na koje ja znam, ali ja to još jednom da potvrdim. Mm. Ali za svrhu ove emisije. Znači, čovek, ali kaže on ovako, ja kaže, dođem do jednog nivoa. Kaže, dalje ne smem. Kaže, dalje ne smem. E, postoje ljudi koji smeju dalje da idu na više nivoe, da još intenzivnije se povezuju sa demonima. On ne zna s kim komunicira. Nisam ja hteo sad tu da ulazim u priču sa njim, šta ti misliš s kim ti pričaš? Šta misliš, ko su ta bića? Nisam hteo to da ulazim, jer znam šta će onda kaže. Jer sam imao iskustva mnogih ljudi kao ovaj u skrivenom svetu. Da. Kao jedan drugi momak kome sam pomogao, koji mi je pričao kako je komunicirao s demonom. I demon njemu kaže. Kaže, idi na onaj video skriveni svet, tamo gde Miroljub ovaj, objašnjava šta ja su demonio. Idi tamo, piši negativne komentare. Otvori 20 naloga pod raznim imenima i kaže, piši negativne komentare. Razumeš? Tako da, pitanje za tebe, pošto si se bavila meditacijom. Znači, meditacija je tehnika, mislim, ako ćemo da se bavimo naukom i ozbiljno teologijom, to je tehnika za uspostavljanje kontakta sa demonima. I ti kad se uspostaviš kontakt s demonima, onda demoni mogu da ti pomažu po pitanju svih blaga ovoga sveta. Znači, najpoznatiji sportisti upražnjavaju meditaciju, da im ne spominjemo imena. Mnogi rade to iz neznanja, mnogi rade iz želja da budu prvaci. Mnogi biznismeni rade, se bave komunikacijom s demonima. Ne mora to da bude meditacija. Ima jedna sjajna knjiga koja se zove Moj beg od demona, od Rodžera Norna. Tu sam ti knjigu preporučio. Tu možete da pogledate u toj knjizi od Rodžera Norna Moj beg od demona. Ima je na sajtu creationsixdays.com ili naukajreligija.com. Imate tu knjigu. Ovaj, on tu priča kako ljudi i objašnjava u stvari kako to funkcioniše, kako uspešni ljudi u ovom svetu komuniciraju s demonima i demoni im daju informacije o biznisu i ovome i ovome, ali svi ti ljudi na ovaj ili onaj način učestvuju u nemoralnim radnjama, u razvaljivanju ovoga sveta i tako dalje i tako dalje. Pa evo, dok sam ja sad voditelj par minuta da te pitam, kad si ti se bavila meditacijom, kakva su bila tvoja iskustva, da li si ti imala komunikaciju s nekim? Pa, da li si osjećala da je tu neko biće? Ne mogu da kažem da sam baš osjećala da je tu neko biće, ali sam dobila neke poruke. Znači, dobila si poruke. Da, čim je to poruka? Dobila sam poruke, čim je to poruka, čim je to informacija? To ti je kao dobijaš od izvora poruku i okay, tako znači, da. Ok, znači ti dobijaš informaciju. Jeste, informacija može da dođe samo iz nečijeg uma. Kako da ne može informacija da nastane samo od sebe. Da. Znači, ti dobiješ informaciju od nekoga. Dobijem, recimo, nevjerovatne stvari su mi se dešavale, stvarno, reč. Čujem neku reč za koju nikad u životu nisam, razumeš, nigde nisam videla, nigde nisam čula. Naravno, kad se sve to završi, ja izguglujem, ne znam, na primer, otac na hebrejskom ili ne znam, na nekom, nebitno, na nekom jeziku. Ok, eto. Znači, ono što je bitno, ti si dobijala određene informacije. Dobijala sam, da. Da li si nekad razmišljao o tome šta je izvor te informacije? Sve mi je to bilo, moram da ti kažem, vrlo interesantno. Znaš, to ti je kao droga, navučeš se. Pa tako je droga. Kao droga, ti si u nekom svom, ne znam, svetu, imaš trenutke za to, jednostavno ono kao ti misliš da si Bog zna kako opušten, relaksiran, da si ono,
jedno sa univerzumom. Tako je, tako. Bukvalno je, znaš, ja moram da ti kažem, i sada bude moment, ono je, recimo, vidim neki, kad si negde, recimo, na odmoru, pa neko lepo mesto, kažem, u majku mu, što je ovo lepo za meditaciju, znaš, kao da se otkačiš, da se odvališ, da... Znaš, bukvalno si stvarno ovo što ti kaže, kao da si navučen. Pa to jeste, da. To jeste navlaka. Jest, to je jedna od najtežih navlaka. Da, demoni da. Su jedna od najtežih navlaka. Heroin, da. Kokain. I to je vrsta opsednutosti demona kad te demon huška da ti to probaš, da se navučeš. Da. Iako je to, ti na primjer imaš halucinogene droge. Mm. Gde ljudi koriste na primjer LSD. I onda mu se demon pojavi u viziji. I onda on tu ima susrete sa sirenama. Putuje po svemiru. Znači, oko njega je vizija, kao san. Ali on je Buda. I onda ljudi dođu kod mene i kažu, sad ću da ti ispričam Mirjube nešto što nikad nisi čuo. Ja kažem, jesi možda putovao po svetovima? Jesi imao odnos sa sirenama? Kaže, kako ti to znaš? Šta ti to upražnjaš? Ako ne upražnjaš, bilo mi je 100 dijabolika kao ti koji su došli da mi pričaju tu priču. Ali ovo što je ovaj momak kod tebe u skrivenom svetu pričao, baš sam prijatelju jednom posle pričala ja, neverovatno koliko ima poklapanja tu. Govorio je nešto, sećaš se ono kad kaže kao da je neko platno ispred tebe, kao da je bioskop i ti sad, to se meni isto dešavalo. Ti vidiš te scene. Tako je. Razumeš, to je živo, ti to apsolutno vidiš. Ali sad vidiš šta je tu sad bitno. Bitno da ti razumeš odakle dolazi ta slika. Da. Jer evo, naprimjer, ti spavaš. Ili ajde bolje da krenemo... Meni se to dešavalo u budnom stanju. U budnom stanju. Evo, u budnom stanju. Nisam spavala uopšte. Evo, ali evo dešavalo se u budnom stanju da objasnimo gledaocima i da objasnimo tu priču. Ja sam imao jednu emisiju gde sam govorio o snovima. Ali evo, isto to kad se ljudima dešava koji su budni. Ima viziju. Da. Ima viziju. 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 Vidi, kako čovek vidi? Kako mi vidimo sad ovde reflektore, blustere, tepih, stolice? Vidimo tako što svetlost koja dolazi od sunca ili od ovih reflektora se odbija od ovih predmeta koji su ovde, ulazi u naše oko i u našem oku se ta svetlost, ti zraci, pretvaraju u električni signal koji dolazi u mali mozak i u malom mozgu se taj električni signal pretvara u sliku. I sad se postavlja pitanje, to naravno ateistički naučnici ne mogu da odgovore, šta je to što vidi? Pa ne vide ćelije mozga, nego vidi taj naš duh životni, taj što mi smo telo i duh. Znači taj naš duh, on vidi, on može da vidi. I sada, ti možda budeš Buda, demon, kao moćno biće. On tebi može u oko da šalje takvu vrstu električnog signala, da ti sad ovde vidiš more, da ti ovde čuješ ptice kako lete. I zato oni, ako si... A prebaciš se u drugu epohu, bre, čoveče. Pa ti... Ja sam bila bukvalno na bojnom polju. Tako je. Verujem i videla sam kako ono lete glave, kako se ubijaju. I tu tačno, kako su ošte ljudi ostali živi, to ono, ideš prsa na prsa. Ozbiljno ti kažem, znači, mislite šta hoćete. Ma nema šta da... Ovo što si ti gledala, ja znam stotine ljudi koji su meni to pričali. Jesu pričali, evo, ja ti isto to pričam. Pazi, ovo sa što ti pričaš. Da. Mislim, nemoj da mi zameriš, ali, na primjer, pitaj ljude koji koriste halucinogene droge. Da li oni to vide? Razumeš? Da, razumeš. Pa da, oni to vide. Da. I zato ima jedan poznati ovako književnik srpski koji je ovako poznat po znacima navode, zato što priča gluposti. Ovako dobar veliki potencijal, ali on se zalaže da se u vodovod sipa LSD. Ta halucinogena. Aha, to je ovaj Marko Vidojković. Da. Marko Vidojković se zalaže da se... I ko se kao šali, u stvari on ozbiljno misli. Evo da pitaš Marka Vidojkovića, da njega ugostiš ovde, pošto on promoviš LSD, i da s njim popričaš, on neće hteti da, ne vjerujem da će hteti da priča, ali s njim da popričaš i da ga pitaš ili da pitaš nekog koji je koristio LSD, da ga dovedeš ovde i može onda sedi naopako, ako neće da otkriva identitet. Ili da nosi onu ko ninja majicu, da mu promeniš. I sa njim da popričaš i ti ćeš vidjeti da je to potpuno identično. Što ja s tim što ovo što ljudi koji upražnjavaju meditaciju, on ne mora da troši pare za LSD, nego on prosto je vežba. Ali pazi, nisi ti dobila viziju ja nisam meditirala tad, znaš kad se meni to dešavalo? Kad? Meni se to dešavalo recimo kad legnem i ono, nisam uopšte, znači budna sam, još mi se ni ne spava.
Razumeš, samo što recimo spustim knjigu ako čitam ili savršeno sam budna. Čekaj, a da li si ti u to vreme kad si legla da spavaš, pre toga, da li si se bavila meditacijom i da li si se bavila? Pre toga nekad da, nekad ne. Znači, bavila si se. Ali nije se uvek dešavalo da meditiram pa da se to desi. Ne, ne, moram da ne mora da bude. Gledaj, ti kad meditiraš... Ali ono, samo izvinite što te prekidam, ono što je meni bilo jako čudno je što se to dešava, a da ja to ne prizivam. To se odjednom desi, Miroljube. Znači, ja to uopšte ne prizivam. U početku sam bila onako, uplašila sam se, ali kao, uve, ovo je interesantno, čoveče, znaš, kao nešto, idem neki put ispred mene. Razumeš, ja tačno vidim kako, ne vidim sebe, ali idem tim putem. I to je kao da tebe gledam, evo, to je tako. Tako je. Razumeš? Ali pazi ovo. Ti ako jedeš nezdravu hranu, da, puno jedeš namirnice životinjskog porekla, pušiš duvan i tako dalje, tebi se zapušavaju krvne žile. Tebi mogu krvne žile da budu zapušene 80% ti da se dobro osjećaš. I samo odjednom se spljokaš. I ti kažeš, odesilo se odjednom. Ti ako meditiraš, kad će demon da te napadne? Da li istog sekunda? Ili za dva dana? Ili za tri dana? Kad demon odluči i kad mu Bog dopusti. Znači, to sam ja savršeno postala svesna da je to, da je mene nešto apsolutno... da sam opsednuta, da me nešto tako, napalo, tako se nešto tako nakačilo. Tako je. Tako, da je. Tako da je vrlo bitno da ljudi razumeju kako to funkcioniše. Da. I to je besplatna droga. Ti imaš tehnike da te demon opsedne. I ti si u transu. I tebi je lepo. I ti tražiš lepu prirodu da meditiraš, da budeš u transu. Da. I to je besplatna droga. Imaju tehnike koje su razradili najviše tamo na Dalekom istoku, Indija, tu su ih razradili. Onda imaju ovi isto domoroci, oni imaju razne tehnike. Ali... Ja sam se bavila dosta anđelskim meditacijama. To su bile uglavnom moje meditacije. I kad me pitaš da li je bio neko prisutan, ja sam tako mislila da je to Arhanđeo Mihajlo, na primjer. Jer njegova boja je ona plava, znaš, onako mastilo plava i sve počelo sa jednom tačkom. Da bi na kraju, čovječe, cela soba bila u toj plavoj boji, a da ja, znači, ne prizivam. I čak i sam i otvorenih očiju, a vidim sve plavo. Pa ti ne prizivaš u tom trenutku, ali si prizivala pre dan, dva, tri, pet. Ja sam prizivala, tačno prizivala. I onda ti, ti ne znaš kada će se desiti. Prizivala. Ti pušiš duvan, kada ćeš da počneš da kašliš, ne znaš se. Jako je to, Miroljube, evo, baš mi interesuje da mi ti pomogneš isto i gledalcima koji su u sličnoj situaciji. Jako je zezno to osjećaj. Kad ti shvatiš, bre, da je nešto što si ti smatrao svetim demonskog porekla. Znaš, to su šokantne spoznaje. Su šokantne da to nije Arhanđeo Mihajlo, bre. Ali to je dobro. To je dobro. Zašto je Bog uspostavio bol i patnju? Da bi čoveka sačuvao od samouništenja. Čovek radi stvari koje su pogrešne. Nema ko da ga nauči. U Bibliji piše, kaže Bog, izgibaj moj narod jer je bez znanja. Ljudi su kao guske u magli. Ljudi o ovim stvarima ne znaju ništa. Pa ljudi ne znaju osnovne stvari iz higijene. Ja s ljudima pričam, on kaže, daj Miroljube, svaki dan treba se tuširam. Pa daj, nemoj da me zafrkavaš, brate. Svaki dan da menjam donji veš. Pa daj, nemoj, daj Miro, ti si stvarno fanatik, Miroljube. Razumeš? Znači ti, ljudi elementarne stvari ne znaju o higijeni. Ljudi elementarne stvari ne znaju o duhovnim stvarima, ne znaju ništa. Znači to je ono katastrofa. I sada, kad ti sad pričaš ove stvari, znači, ljudi, mnogima je ovo naučna fantastika. Da, i mnogi misle, ovo je poludelo. Znači, ovo je poludela priča gluposti, poludelo, ali... Vodite i ulazi. Ali kad ti otvoriš u Bibliji i kad čitaš da za takve aktivnosti, okultne aktivnosti, je u Bibliji propisana smrtna kazna. Mnogi će da kažu, ovo je fanatizam. Ovo je kršenje ljudskih prava. Da. Šta tebe briga šta ja radim u mom stanu? Šta tebe briga što ja meditiram u mom stanu? Pa prijatelju, ti u svom stanu prizivaš demone. I ti izađeš demonizovan. Ti možeš da siluješ nekog, možeš da ubiješ nekog. Ti imaš danas, policajac te zaustavi da duvaš u onu spravu da li imaš alkohola. Pa to što si ti pijan s alkoholom, to je Mickey Mouse u poređenju ako si ti demonizovan. Ti ako si demonizovan, ti ćeš da uzmeš automatsku pušku i da pobiješ 100 ljudi. Ima u mom predavanju, kada govorim o tajnim društvima, i kada govorim, ima jedno predanje, darwinizam i tajna društva. Ima iskustvo jednog našeg čoveka. Znači, da ne priča, ima iskustva na internetu ljudi izvan Srbije koliko hoćeš. Ali pazi, naš čovek, to je tamo negde bilo 93. ili 97. kada je to snimano. Satanistička crkva u Trsteniku. Pazi, u Trsteniku satanistička crkva pre 25-6 godina.
Pa da misliš šta se sad radi u Srbiji. I on priča o toj satanističkoj crkvi. Čovjek priča. To je bilo i na RTS-u. Ja sam posle od tog koji je pravio ta film dobio to na kaseti, pa sam to ubacio u video. I on sad priča kako izgleda to u satanističkoj crkvi. Znači oni dođu, dobijaju maske, kao u onom filmu širom zatvorenih očiju. Kubrick, da. Da. I sad oni tamo prvo se drogiraju, piju alkohol, marihuanu, znači ovi početnici te lakše droge. Kad im se promeni hemija mozga i stanje svesti, onda donose u kavezu kokošku, kolje se, satanski svešnik kolje, i onda oni piju krv, znači tako malo da se navuku. I onda posle toga idu orgije. Satanski svešnik određuje ko će s kim da ima odnos. I onda on njih uči. Pa kažu da je Lady Diana videla tako kraljicu majku kako pije neku krv i da je zato i stradila. To je vrlo moguće. Da. I sada, pa ti ne možeš da budeš deo tog jet seta ako nisi... Evo, imaš video na internetu gde Angelina Jolie kaže kako je postala poznata glumica. Da. Morala da pristane na orgije sa 30 nekih tipova koji su imali odnos sa njom, razumiješ? Ispada da svi koji su napravili veoma veliki uspeh, da su svi... Svi su u toj priči, satanističkoj. Bukvalno. Samo kad uzmeš kad malo zagrebeš. Da. Svi su u toj satanističkoj priči. Da, tek Scientologija, čoveč. Scientologija je jedna blaga verzija. To je blaga verzija. Ja mislim da su oni u nekim drugim ozbiljnim pričama. Ali šta je ovde bitno? Da bismo razumeli psihologiju, koliko su opasne ove okultne stvari. Satanski sveštenik postiče te njihove vernike satanističke da se prijavljaju u vojsku. Mm-hmm. Kaže, dobro da se prijavljate u vojsku. Jer onda tu imate pristup oružju. I onda možete, kad dođete u posjed oružja, možete puno ljudskih duša da pošaljete sotoni. Znači, da pobije što više ljudi. Mm-hmm. A to što će tebe sutra da upucaju na veze, Bog, oni imaju svoja glupa verovanja, šta kako će oni sa sotonom da budu u raju i ba, i tako dalje. Tako da ti kad imaš ljude koji su demonizovani, koji upražnjavaju jogu, meditaciju, astrologiju, tarot karte, sve su to razne, neko gleda u pasulj, neko gleda u kuglu. Sve su to različite tehnike prizivanja demona i sotone. Negde sotonu zovu Šiva, negde ga zovu Pan, negde ga zovu Lucifer, negde ga zovu Satan, negde ga zovu Šeitan. Znači, u raznim kulturama sotona se javljao pod različitim imenima. Demone su negde zvali džini, u islamu džini, u hrišćanstvu demone i tako dalje. I sad ti kad imaš da ljudi prizivaju demone, demon polako s njim radi. Znači, demon njega odmah da šalje i ubija ljude. I demon njega vodi, onoliko, koristi ga onoliko za plan destrukcije, koliko može u tom trenutku. Ali kako se ovaj više otkriva i otvara demoni, kao što si ti ovo lepo rekla, ti si otvoren. Otvoren. Ti si otvoren za... zaštitu nikad. Nemaš nikog zaštitu i ti to osjećaš. A pričaju ti priče kako, ne znam, zamišljaj svetlost, uzmi kristale, ovo, ono, ma mislim, mogu da me mrze koliko hoće. Ja imam pravo na svojoj platformi da govorim svoju istinu, miroljube. Imaš pravo. A ovo je moja istina. Ti imaš pravo da govoriš. Imam pravo, zato što su me napali sada, znaš, ti znaš da sam ja izašla iz te priče. Znam. I sve to, i sada su tu, me prozivaju i napadaju me i tako dalje. Mogu da me napadaju koliko hoće. Vidi, ti da si nenormalna, svi bi te tapšali po ramenu. Ko bi te napadao? Da. U ovom svetu se tapšu po ramenu ljudi koji su nenormalni. Ima ljudi koji su presrećni. Ja ih ovom prilikom zaista pozdravljam. Divni, božanstveni ljudi koji kažu hvala Bogu pa je neko progovorio. Jel više vibracije, vortex, tapkanja, ludila? Pa ajde bre, dokle to? Pa do Hristovog dolaska. Pa dokle, čoveč? Do Hristovog dolaska. Pa ne, a sada mnogi, znaš, tamo isto gledaju i kažu vidi ove dve buda, vidi ova dva luda. Vidi, ne, ovu priču koju mi pričamo, da. Mi pričamo za pametne ljude, ne Naravno, pričamo mi za budale. Ja kažem, ko će da shvati, shvatit će. Mi ovo ko pričamo, treba da shvati, shvatit će. Mi ovo pričamo za pametne ljude, mi ne pričamo, ovo neće imati 35 miliona pregleda, ovaj video. 35 miliona pregleda imaju... spotovi gde je golotinja, nemoral, promocija droge i ono što ogromna većina ljudi voli, ali mi pričamo, evo, kobajagi demokratija, imamo pravo mi da kažemo šta mislimo, iako u praksi mi nemamo pravo. I tu dolazi odgovor na pitanje. I to je nešto što, ne želim ja sad tu da budem neki prorok, ali ti kad kreneš da promoviš ovu priču, ti imaš, na primjer, u islamskim zemljama, imaš religioznu policiju, koja nadgleda da li se krše moralni zakoni.
religiozna policija. Imaš ovu policiju za sileđije, razbojnike, ali imaš religioznu policiju koja je upoznata sa teologijom. I onda ako ima golotinja, preljuba, nemoralove ili one vrste, oni reaguju. Da. Ti u demokratskim državama imaš satanističku policiju. To su takozvani satanistički mediji. Ili nezavisni mediji. I oni nadgledaju da li se neko bavi pametnim stvarima. U Americi postoje takozvani watchdog societies. Kerovi koji nadgledaju. To su kao ACLU, to su kao nevladine organizacije. To imaš i ovde nevladine organizacije. I onda ako se pojavi neko da priča nešto pametno, oni pokušavaju da ga kompromituju. Prvo pokušavaju da ga ignorišu. A pusti tu Žanu, to je polupana neka priča gluposti. Da je... Međutim, kad ti postaneš popularna i puno ljudi počne da te prati, onda pokušavaju da ti nađu nešto da te kompromituju. Naravno. Ja ti ovo pričam iz iskustva. Naravno, brez. Ja ti ovo pričam iz iskustva da. Kako je mene da. Udarna pesnica satanističke da. Policije u Srbiji. To je dnevni list Blitz. Znači, on, to je udarna pesnica. Tu je i B92 i drugi mediji, ali Blitz je udarna pesnica. Oni su, ti imaš na internetu video, ja se zezam s Haškim tribunalom. Oni imaju svoje ljude u tužilaštvu, u policiji, među sudijama. Da. I oni naprave da, priču da si ti terorista da. I ukapsi te. Tako da, laština, tako da, ti sutra mogu da te optuže da si silovao nekog. Da. Nađu neku budalu nenormalu, demonizovanu. Da. Da. Mogu da nađu i da te... Da sam ukrala pazi, ja, nešto. Pazi, ja ne mogu da tvrdim jer nemam dokaze, ali smem da se kladim, zato što se bavim ovim stvarima. Da direktor Blica i urednici Blica, možda ne u Srbiji, ali negde u inostranstvu, sigurno učestvuju u satanističkim ritualima prinošenja ljudskih žrtava. To smem da se kladim, jer znam kako sistem funkcioniše. Da. I ti imaš satanističku policiju. I ti kad dostigneš popularnost, da te puno ljudi prati, a pričaš pametne stvari, oni će nešto da iskopaju, da pokušaju da te kompromituju. I ako je dobra politički ambijent, kao što je bio za vreme Dosmanlija, ja sam bio u zatvoru, zato što sam se zezao s Haškim tribunalom, oni su mene prikazali da ću izvršiti terorizam. Da. Tako da, kada ti uđeš u ovu priču, ti moraš da znaš da svaki dan tvog života, kad ti ovako javno pričaš o ovim stvarima, svaki dan tvog života je svaki dan tvog života je dar od Boga. Da, da. Jer si zagazila na teren. Pa pričala sam ti, vrlo mi se čudne stvari dešavaju. A to nije ništa to što se dešavalo. To što se dešavalo, to su sitne stvari. Ali znaš ko je, sad ajde da kažemo, to šta ti uglavnom prebacuju, verovatno od ljudima koji su u sličnoj situaciji, jeli, kao što u mojoj situaciji, kažu ti da si se uplašio, kažu ti da imaš psihičke probleme, da nisi razrešio svoje duboke frustracije koje imaš još iz detinjstva. Jednostavno, ti si u stvari jedan slabić koji nema dovoljno snage za new age, za sve te tehnike, za spoznaje. Znaš, oni udaraju na to da si ti jedan tako slučaj kome treba psihijatrijska pomoć, koji si te razumeš. Eto, vidi, to je isto ono što... Vrlo onako bedno i jadno i nisko, i, ali... Vidi, to što se tebi dešava, da oni to pričaju za tebe, da si slabić. Da, udobijem poruke, isto, to znaš isto, kakve. To se isto dešava deci u školi. Kukavica, slabić. Znači, ti ako u školi, ili u debilani, da. Ako ti nećeš da pušiš duvan, ako nećeš da piješ alkohol, da. Ako nećeš da se kurvaš, ako nećeš da se drogiraš, ti si slabić. Tako je. Ti nećeš da ideš na utakmicu da se šibaš, da. Ti si slabić. I onda se oni smejavaju na tvoj račun. Mm-hmm. Ne, nisam ja slabić, ti si slabić, prijatelju, što ne možeš sebe da kontrolišeš. Da. I to ono, veći je gospodar od svoga srca nego onaj koji osvoji grad. Aj ti sebe kontroliš, aj prestani da gledaš pornografiju, aj prestani da se drogiraš, aj prestani da se kuraš i ideš u sportsku kladionicu. Ajde ako si junak. Lako je biti budala i narkoman i uličar. Aj, budi čovjek. Mesto da cene što postoji neko, ima ljudi koji zaista cene, ne mogu da kažem, ali nemojte barem da vređate, znaš, napadaju direktno, vređaju te. U Bibliji piše, svi koji hoće da žive pobožno u Isu Hristu, bit će gonjeni. Znači, ide kompromitacija, uvrede, pljuvanje i ti, na primjer, imaš, ja ne znam da li ti na tvom kanalu dozvoljavaš komentare. Ja ih odobravam. Okej, okay. Na mom kanalu ja ne odobram. Ali šta je poenta? Ne, znači on je ima komentare koje ne pustim, razumeš? Okay, ne puštam ali sad ti sve treba... komentare nikako. Ali ti onda moraš da to selektuješ i da pratiš. Pa moram da selektujem i mogu ti reći da počinje ozbiljno da me smarate. E, zato sam ja to... Ja, ozbiljno me smare. Jer znaš o čemu se radi? Jer ne želim da vređaju niti mene, niti mog gosta, Bože, sačuvaj, budeš u glupoj situaciji. Napunete nekim prljavštinama, tako da si ti u suštini u pravu. Jer znaš što oni rade, ti satanisti? Da. On otvori 20 naloga, pod raznim imenima. Da. I onda uđe
sa jednim nalogom i pljuje. Pa onda otvori drugi nalog. Izloguje se, pa se uloguje na drugi nalog. Pa sa njega pljuje. Da. Pa sa trećeg naloga pljuje. Dobre, razumiješ? Budale. Oni su, na primjer, pokrenuli satanisti takozvanu Wikipediju. To je satanistička enciklopedija. Mm-hmm. Oni tamo uzmu, na primjer, tvoju biografiju. Mm-hmm. I ispilju, ono, napišu sve najgore o tebi. I ti to ne možeš da izmeniš. Da. Ja sam napravio, ja nisam pravio moj sajt miroljupetrović.com. Šta ja pravim moj oficijalni sajt. Imao moj predavanje kraj priče. Međutim, kad se ja vidio na Wikipediji šta su oni napisali, ja uđem na Wikipediju jer nju može svako da menja. I ja promenim tamo neke bljutine što su napisali. Da. Ma ne prođe 5 minuta. I? Ja se vratim, ono vraća na staro stanje i dole ima komentar kao majmune, nećeš moći ti ovo da ispraviš. Nemoj da priče. Nećeš majmune. I kad sam ja to vidio, da oni to kontrolišu, ja sam onda pokrenuo moj sajt oficijalni miroljupetrović.com, gde postoji moja biografija, moja predavanja itd. itd. Jer Wikipedia je njihova enciklopedija satanistička. Ima tu puno korisnih informacija. Ali oni to koriste da ubacuju svoje laži. A znaš šta oni kažu? Eto, Miroljub nema petlju. On ne može da se suoči sa negativnim komentarima koje ostavljamo. Pa znaš zato kako? Je on zabranio komentare. Pa to je ista to ta priča. To je rezon. Tako. Pa to je ista priča. Miroljub ne sme da puši, ne sme da se drogira, ne sme da se kurva, Miroljub ne sme ovo, Miroljub ne sme da dođe na beer fest, da se napije ko svinja. No. Pa mislim, kakva je to hrabrost biti budala? A ne kapiraju da čovjek ima svoju volju, jeli, da ono, pa, radi se i o tome, da živi kako želi, mislim. Jedan od glavnih postulata je mudrost je sklanjati se od zla. Ako hoćeš da ne budeš demonizovan, da ne poludiš, moraš da se sklanjaš od zla. Znači, da se sklanjaš od loše informacije. Loša informacija je ono što od tebe pravi ludak. A loša informacija možda bude loša muzika. Pa Miroljube, šta fali heavy metal? Ima puno dobrih momaka koji su heavy metalci, ali njima je mozak u alfa režimu, on uopšte ne sluša tekst te pesme. On se prepusti tome. Nasilje, ubijanje, slomi glavu, one majice s onim... Da, razumeš? Imaš ti sad mnogo gore, imaš ti mnogo gore bendove. Cela ta estetika je, znaš, vrlo problematična zapravo. Pa to je katastrofa. I onda ti imaš ljudima informacija muzika. Ti pogledaj film. Filmovi koji se danas objavljuju, to je sve satanizam. Šta je tebi? Ja sam prestala da prevodim upravo iz tog razloga. Ja sam se prije ovoga bavila prevođenjem. Znači, kad sam ja videla u kom pravcu ide, pogotovo evropski film, to je strašno. Ja se tačno sećam momenta kad sam rekla, ne, ti ne možeš više, ovo je kraj. I ukratko ću ti reći, radilo se konkretno o sceni u kojoj starac želi da umre tako što će da ga mladić, jeli, da ne kažem sad šta, i on guta tablete, jeli nešto za eutanaziju, i taj mladić sa njim, ne mogu da kažem, vodi ili šta već. Ima ali, seksualni odnos. Ima seksualni odnos, znači, to je toliko jedna grozna scena bila, Miroljube, da sam ja tad sebi rekla, koliko god ima široka shvatanja, sve dosta je više, napunite to prljavštinom. Kad imaš, recimo, radiš festival, imaš nekih... Ja sam jako dobro radila svoj posao i nije tu nikakvo hvalisanje, ljudi znaju, napravili sam ime u tom poslu. Ja ono što radim, radim do kraja. I volela sam taj posao i mnogo sam naučila iz njega. Ali kad sam bio, ovo što ti kažeš, film, pa kad imaš 10 filmova za redom, u kome majka i sin, ne znam, zajedno, taj starac, ovo što sam ti rekla, čudovište koji koga svi iz sela dolaze da imaju seksualne odnose, pa onda kažeš, alo bre, mislim, šta je ovo? Jednostavno, zgadi ti se život. Ne želiš to da gledaš. A kad prevodiš film, ti moraš da ga gledaš. Razumeš, nisi u ulozi gledaoca, nego prevodioca. Tako da jako dobro znam o čemu pričaš. Ali vidi, u tom domenu nemorala. Tu ima najviše para. I onda ljudi kažu, šta te briga, isključi se, odradi posao, idi kući. A ne možeš ti da budeš u tom sistemu, a da ostaneš normalan. Ma kakvi? To je jako teško. A šta si ti? Ti si faca ako napraviš tako bizaran film. Šta si ti? Ti si kao neki mačo gaj, ne razumem. A gledaj, u ovom svetu u kojem finansije i sve tokove kontrolišu satanisti, ti što si nemoralniji, što si destruktivniji, to ćeš, jer većina to voli. Ja znam mnoge ljude koji imaju televizije, koji kaže, Miroljube, ja to moram da puštam da bi preživeo. Kaže, ljudi to vole da gledaju. Da. Kaže, ja moram da pustim Vračaru, inače ugasim televizor, da zatvorim moju televiziju. Da. I onda mnogi ljudi rade to iz ekonomskog razloga da bi preživeli, jer je sistem tako dizajniran. Ti ako nisi u toj nekoj satanističkoj priči, na ovaj ili onaj način,
Iako ti kad čitaš, ti ne možeš da funkcionišeš. Ti kad čitaš nad nepoznatijeg okultistu, jednog od najpoznatijih okultista, Alberta Pajka, koji je bio ikona, još uvijek ikona tajnih društava, on kaže, 99% ljudi koji su članovi tajnih društava, oni ne znaju pozadinu tajnih društava. Oni su tu zbog love, zbog sebičnog interesa. A samo mali broj ljudi koji je na vrhu, to su ovi iz ove knjige Moj beg od demona, da, samo oni znaju pravu pozadinu cele priče i šta se dešava u ovom svetu. I zato ja kad s ljudima pričam o bilo kojoj temi, i o zdravstvenom sistemu, i o obrazovnom sistemu, i o političkom sistemu, ja njima kažem, ljudi, morate da imate širu sliku, da ti razumeš kako sistem funkcioniše. Ti ako ne razumeš kako sistem funkcioniše, ti ćeš onda da kažeš kriv mi je otac, kriv mi majka, ne valja mi vlast, ne valja mi ovo i ne valja mi ovo. A ti ako možeš da živiš u Srbiji, da imaš svoj stav, nikoga nećeš ti fizički da napadaš, ali da ti samo kažeš svoje mišljenje i da zbog toga ne budeš likvidiran ili hapšen ili ubijan, retke su zemlje u svetu gde ti smeš ovako javno da izađeš i da ovo kažeš. To ti ja kažem. Ja znam šta se radi na Zapadu, ja znam šta se radi u Americi. Da ti ovako javno pričaš, oni će da pokušaju da te ignorišu. Ako ti dođeš do jednog ozbiljnijeg nivoa, svašta će ti se desiti. Tako da su stvari mnogo ozbiljne. Da. Dobro, kako evo recimo ja da se zaštitim? Da li sam ja sada u opasnosti? Pa vidi. Ne govorim samo o ljudskom faktoru, govorim o demonskom faktoru. Vidi, tebi demoni ne mogu ništa. I o demonskom. Tebi demoni ne mogu ništa dok ti živiš moralno i moliš se Bogu. Znači, dve su stvari bitne, da živiš moralno i da se moliš Isusu Hristu direktno. Molim ti Isuse Hriste, pomozi mojoj porodici, pomozi meni, sačuvaj me od demona, sačuvaj me od satanista i da ti radiš ono što je do tebe ispravno. Ne može tebe Bog da sačuva demona ako ti odeš na beer fest. Da svašta može da ti se desi. Ti ako odeš na utakmicu. Dobro, to sigurno ne. Svašta može da ti se desi. Da. Ti odeš u diskoteku gde su pijani i drogirani, svašta može da ti se desi. A ti da odeš na košutnjak da se šetaš, ili da se šetaš krug oko Ade, razumeš? Da. Ili da šetaš ovde po kvartu preko dana, da, male su šanse da će nešto ali da se sam desi. Si rekao malo pre, kad smo pre emisije ti ja časkali, rekao si da je ipak na tom nekom, uslovno rečeno, početku da su napadi dosta jaki, je li tako? Pa vidi, kad čovjek hoće da se otkači od demona, kad sazna neke stvari, onda demoni pokušavaju na sve načine da mu zagorčaju život, da mu kažu, vidi, mnogo je opasno to što si izabrao. Bolje se vrati. Ne moraš da budeš ti sad u našoj priči, ali batali tu priču o religiji. Batali tu priču o Bogu, o Bibliji, o Isu Hristu, Božim zapovestima. Nemoj drugima da pričaš to tvoje iskustvo. Da, pogotovo. Znaš što se meni, bre, Miroljube, dešavalo isto? Ja krenem da, evo nas dvoje, snimatelj moj, ja krenem da snimam, znači taj solo video gde sam ja rekla ljudima da izlazim iz New Age-a i tako. Ja pre ne mogu da dišem, čoveče. Veruj mi, evo, ovako me nešto, znaš, se sećaš, Boki, kad smo nekoliko puta, ono, evo, Boki klima, počinjali. Ja inače, stvarno, vidiš, nemam problem, elokventna sam, pričam, mislim, nemam stvarno nikakav problem, volim to da radim. Međutim, kao da mi nešto sedne tu, čoveč, počne da me davi, da me gu... uopšte ne preterujem. Kad počnem da pričam o tome, znači, isključivo o tome. Ja se sećam kad sam ja saznao za teologiju i za Bibliju. Ja sam se inače u početku, ja sam vidio da postoje nadprirodni fenomeni. Da. I to je mene intrigiralo. I vidio sam da ljudi koji se bave astrologijom stvarno imaju neke informacije koje su neverovatne. On tebi ispriča o tvojoj prošlosti u yes, sitne detalje. Niko meni to nije pričao, ali sam ja vidio drugima koji su pričali i vidio sam da tu ima, da se tu nešto dešava. Mm-hmm. I onda sam ja krenuo kao neko koji je bio dobar iz matematike i fizike, to istražuje. I onda sam nabio knjige astrološke, ono tamo kretanje planeta. I sad ja pokušam da nađem neku zakonitost. Tu nema nikakve logike. To je gomila gluposti, spominje neke astronomske podatke, to nema nike veze. I onda sam kupao sam tada jedan časopis koji je izlazio, mislim da više ne izlazi, zvao se Horoskop, Politika je to izdavala. I onda sam ja to čitao, ali ja tu nisam ništa mogao da shvatim da povežem racionalno. Da. Jer sam mislio da ima neka zakonitost. U stvari, zakonitost postoji, ali ja sam to kasnije saznao. Onda sam ja išao na časove astrologije kod jednog tipa u Beogradu i sad ja dođem na te časove astrologije i tu je bilo na jedno 15-ak devojaka i bio sam ja, jedni muškarac. I sad tu priča ovo, ono, i on kaže kao Zorica i Dragica, vi možete da ostanete, pošto možete da ostanete posle s vama još da popričam, ti Zorice samo ostani, pa ćemo da popričamo, a vi ostali možete da idete. Mm-hmm. I poslije, kad sam se s tim tipom malo zbližio, znaš,
On meni kaže, vidi prijatelju, on je astrolog. Kaže, znaš šta, ja kaže, ovaj tekst iz astrologije koji sam pisao prošle godine, ja ga samo prepišem ove godine. U tim nekim novinama gde je ono objavljivo, razumiješ. A kaže, znaš ove devojke ove tu što su bile ove na času astrologije, znaš zašto ja nju tu uvek ostavim neku devojku? Kaže, ja ostavim nju da se s njom smuva, razumiješ. Ja kažem, čekaj čoveče, je li ima tu neke povezanosti? Ono, on kao, daj mi radim da se glupiram. Međutim, ja sam posle, istraživajući, video, znači postoje astrolozi koji su prevaranti, ali postoje astrolozi koji su taista pogađaju. I ja posle shvatim, da li on gleda u natalnu kartu? Da li on gleda u šolju? Da li je to šolja od kafe ili kako se zeza ja moj drugar u WC šolju? Ili gleda u pasulj? Ili gleda u pleće od žabe? To je potpuno nebitno. Njemu demon daje informaciju. A ovo je šminka. Ti sad za intelektualce ove koji su kao školovani, ti njima natalna karta, planete se pomeraju. To je šminka da ti njima prodaš priču, a tebi u stvari demon... Ti dobiješ informaciju od demona. Ja pričam sa nekim astrolozima i kažem, pa ti možeš reko tu priču da pričaš i bez natalne karte. Kaže, mogu. Da. Pa reko, tebi onda natalna karta nije izvor informacija, nego nešto drugo. Tačno. Zato sam ja sve dovela u pitanje. Sve. Imaš i one porodične konstelacije isto i to dovodim u pitanje, jer ko tebi garantuje da ne znam da li si čuo za porodične konstelacije. Astrologije? Ne, nego to ti je nešto što saznaješ sve o svojim precima, rešavaš svoje probleme, okupe se ljudi, ja sad malo ovako banalizujem, dajem ti digest varijantu i ja recimo sad ne znam, izaberem Borisa da bude, ne znam, moj tata, prijateljicu neku da bude moja mama i oni počnu, tu se sad kao rešava moja sudbina i ne znam, moja problematika i tako dalje. I stvarno tu ljudi počnu da se ponašaju drugačije, dobijaš ti neke informacije, sve to ima mnogo logike, razumeš? Međutim, ko meni garantuje da to isto nisu demonska posla? Pa demonska posla. Razumeš, ako demon, rekli smo, zna istoriju sveta. Tako je. Jel' tako? Tako je. Znači, demon, tu je isto, sve dovodim u pitanje. Pa gledaj, ti sad ako okupiš familiju, ko tu ima neko teološko znanje? O ovim stvarima. Ti kad bi sad okupila familiju i krenula ove stvari da im pričaš? Oni misle, nisi normalno. Rekli bi da... Ovo je poludalo. Zaglavilo nekoj sekti. Ja nemam taj problem kod mene u kući zato što su kod mene u kući svi religiozni. I moja deca i svi znaju ovu priču u prste. Ja im pričam od malih nogu i ja nemam taj problem. Ali je problem kad ti sa ljudima ovim stvarima pričaš negde javno i onda tu moraš da budeš jako oprezan jer, kaže Isus, teško onome preko koga dolazi sablazan. Bolje takome da se nikad nije rodio. Bolje takav da veže kamen vodenički oko vrata i da skoči u reku. Ti kad dođeš sa ovakvim informacijama, među ljudi koji ne znaju ništa, ti možeš da ih sablažniš, da ih šokiraš. Pa jest. Zato je jako bitno da mi pazimo šta pričamo, kome pričamo ovu priču, u kojoj meri i u kojoj dozi, jer kada Sotona i demoni ne mogu da te odve od Boga, moje iskustvo sa mnogim ljudima jeste da pokušaju da te gurnu fanatizam. I onda da ti od sebe napraviš fanatika, da o tome pričaš. Ti trebaš da pričaš o ovim stvarima, ja ovo pričam u mojim video kolumnama. Da. Koga interesuje ova tema, on će da gleda. Pa ne, ali pazi, Miroljube, mi ovo pričamo upravo, što ja znam, ja bi bila srećna da ima neko da je pričao o ovome da me upozori čoveč. Mi ovo pričamo kao upozorenje. Ja sam mnogo slušala stranih tih youtubera, te razna, te ispovesti, testimonis, takozvane njihove, gde sam ja prepoznala svoje simptome. I meni je bilo lakše, jer sam ja zaista u jednom trenutku bila u paklu. Ti znaš ljudi koji su ti se obraćali, šta ti pričaju, kako su se osjećali i tako dalje. Znači ja ovo pričam upravo da bih pomogla tamo nekim ljudima koji počinju da osjećaju simptome kojima nije dobro. A bolje da sam ja čula ovu priču ranije, razumeš, ono, zaštitila bi se nekako, verovatno ne bih ulazila, ne, razumeš. Znači pričam isključivo iz tog razloga. Ne da plašim, ne da kažu nekom jer vi, kaže, plašite, vi izazivate, ljude zbunjujete i tako. To mi zaista nije namera. To mi zaista nije namera, niti mi treba takva vrsta popularnosti. Zaista. Pa, ovo je priča vezano za prevenciju. Tako je, tako je. Ono što ja ljudima stalno pričam. Tako je. Nećeš ti biti slabić ako nećeš da se drogiraš. Nećeš ti biti slabić ako nećeš da se kurvaš. Da ideš da se tučeš na utakmicama, da ideš u diskoteke. Nećeš ti biti slabić što ideš na vreme da spavaš. Tako. Znači, nisi ti slabić. Nisi ti slabić ako nećeš da čačkaš mečku i da imaš posla s demonima. Znači, sklanjaj se od nemorala. Jer kad demonu padneš u ruke,
Bolje da ti isprebijaju ovi uličari s bejzbol palicama, to je manja šteta nego kad te demoni uvate. Kad te demoni uvate u mašinu, to je kukala ti majka. Ja znam ljude koji su se bavili, na primjer, okultizmom. Isto ima na internetu, ja sam to snimao sa ljudima emisije. Na primjer, ljudi koji su se bavili hodanjem po vatri. I onda on hoda po vatri u jednom selu tu u Vojvodini. Da, ne osjeća ništa. I ne osjeća nikakvu bol. Da. Ali pre hodanja po vatri, oni imaju određene rituale sa tim njihovim guruom koji ih pripremi. Znači, oni se prvo pripremaju. Znači, prizivaju demone. I onda oni hodaju po vatri. Pazi, njemu je trebalo 6 godina. 6 godina, jer nije znao teologiju, nije imao ko da ga uputi. On se borio, mučenik, tražio je puteve i na kraju je došao do Biblije i shvatio je kako sistem funkcioniše i tako da. On se 6 godina borio s demonima. Znaš kakva je to bitka bila? To je bilo... Zato je izuzetno bitno. Sklanjajte se od okultizma, sklanjajte se od joge, od meditacije. Nisu to nikakve vežbe. Ti ako hoćeš radiš vežbe... Kad mi kažu ja vežbam kao... Pa ti kad pogledaš te vežbe, mislim, evo, samo treba da nađeš nekog ko je bio u jogi pa izašao. Da on ispriča, da ne bude da pričam ja. Ja znam takve ljude koji neće da stanu pred kameru. Kaže, nisu to vežbe, sad mi radimo istezanje. U početku je to tako. A posle ti krećeš da dahćeš, pa da ispuštaš krike, pa da vrištiš, pa da praviš grimase. To znaš ti šta, kakvi su to krici, ko da uđeš u ludnicu, brate. Razumeš? Ti trebaš da oslobodiš energiju iz sebe i tako da. Tako da ti imaš ljude koji su potpuno demonizovani, ali polako, ne ide joga odmah sa tim stvarima. I posle kad ljudi uđu tu priču, koliko će oni duboko da uđu u okultizam i u povezanost s demonima, oni imaju mišljenje, otkrio sam nešto što drugi ne znaju. Ja znam nešto što drugi ne. Ja sam sad superioran odnosu na druge. I to je ono što mu demon stalno ubacuje i to je taj jedan osjećaj. A u stvari, to je kao droga. Evo ti si to apsolutno kao droga. Probala. Da. Tako da, najopasnija droga su demoni. To je najopasnija. Ovo heroin, kokain, marihuana, cigare, mislim, to je smešno. Ljudi tripuju da se pretvaraju u bogove, u boga. I to je najveća opasnost, znaš. Mislim, to je zaista opasnost jer apsolutno se ne pretvarate u boga. Mislim, naprotiv. Ali vidiš, evo sad ovo što si rekla. To je jako bitno. Da ljudi misle da se pretvaraju u bogove. Da. To je ona... laž koju je Sotona rekao Evi. Bog je rekao, nemojte da imate da koristite edenski vrt sve. Samo ne možete da dirate plod sa drveta poznanja dobra i zla. Ne trebaš ti da upoznaješ zlo. Ako budete konzumirali plod sa drveta poznanja dobra i zla, mi ne znamo kakva je to vrsta ploda bila. Neki kažu, jeli su jabuku, nije to nikada. Da. Kaže, ako budete jeli, kaže Bog, umrećete. I sad pa šta se dešava? Eva priđe drvetu poznanja dobra i zla. Znači, nemaš ti šta tamo da prilaziš, prijatelju, nemaš ti šta da prilaziš kockarnici, stadionu, kafani, razbojnicima, beer festu, exit festivalu, nemaš ti šta da prilaziš. I sad pazi, ona priđe drvetu. I Sotona se javlja. Sotona se pretvorio viziju, kao što si ti imala viziju, on se napravio viziju zmije. Zmije, da. Znači, tamo je bila zmija, ali on govori kroz zmiju. Da. I ta zmija svetli, ono... to je bilo nešto fenomenalno. I kaže, zmija, u stvari zmija ne može da priča, nego priča Sotona kroz nju. Kaže, Evi, je li istina da je vama sve zabranjeno? Vidiš, žena, tebi je sve zabranjeno. Ne možeš ni da skitaš, ne možeš da ideš na žurke, ne možeš na beer fest, ne možeš ovo da radiš, ne možeš ovo i sve ove glupe stvari, ne možeš da se drogiraš, ne možeš... Tebi je sve zabranjeno, žena. Tebi je sve zabranjeno. Ti si mučenica. Tebi je sve zabranjeno. I to kaže... to kaže Sotona preko zmije Evi. Je li istina da je vama sve zabranjeno? Oh, kaže, pa nije nam sve zabranjeno, samo nam je zabranjeno da konzumiramo plod sa drveta, poznanje dobro i zla, jer Bog je rekao, ako budemo konzumirali taj plod, umrećemo. Ti, brate, imaš u Srbiji prirode, šume, reke, kanjone, lepotu, brate. Ali ako dođeš u diskoteku, na exit festival, na beer fest, možda pogineš, brate. Ko one što se napio pa pao sa zidina medvedu u kavez i ovaj ga raskomadu, razumeš? Kaže Eva, nama je sve dozvoljeno, samo je rekao Bog da ćemo umreti ako to budemo. A pazi šta kaže Sotona preko zmije. Kaže, laže Bog. Nećete vi umreti, nego ćete postati kao bogovi. Otvorit će vam se oči kad budete ovo probali. Da. E, to je ovo sad što si rekla. To je samo što si rekla. Da. E, to je ta priča. Yes. Znači, to nije priča tvog iskustva.
Nego je to priča 6000 godina od stvaranja sveta koju Sotona stalno priča. Bićeš Bog. Jesi vidio sad ovo iskustvo koje si doživeo? To može još jače. Ti u poslu kojim se baviš, bato, možda budeš prvi u svetu ako se povežeš sa mnom. I to je ono što rade profesionalni sportisti. I ako hoćeš da vidiš ko je najuspešniji u nekom sportu, samo malo analiziraj njegov život, duhovni, ali o tome mediji neće da pričaju. On se bavi nekim okultizmom. Muzičari isto. Muzičari. Ja sam objavio jedan serijal koji se zove, ima na YouTube-u, ko će gleda Nesveti Hollywood, u 5 emisija. Pa onda zvona pakla. I ti vidiš kako su oni svi povezani s demonima. Beatlesi čuveni i tako dalje. Da. Vidiš, na primjer, oni kad su pronalazili evolucionisti taj fosil, koji je najkompletniji fosil, navodno, pretka čoveka, između majmuna i čoveka, taj, on ima samo 40% skeleta, ti na osnovu toga, to je bio neki izumrli majmun. Oni su taj fosil, kad su tragali za njim u Africi, slušali su Beatlese i pesmu Lucy. A Lucy je skraćenica od Lucifer. Lucy in the sky with diamonds. Ali Lucy je skraćenica od Lucifer. Da. Odnosno Sotone, jer Lucifer je latinski naziv za Sotonu. Da. Oni su slušali tu pesmu i tom fosilu, koji je najpoznatiji fosil među evolucionistima, za navodni dokaz da je čovjek nastao od majmuna, njemu su dali ime Lucy. Da li su mu ime po Sotoni, po Luciferu? Toliko toga mi ne znamo. Mi smo ljudi u stvari toliko glupi. Ne, nismo mi glupi, mi smo neinformisani. Ali neinformisani, da. Jer mi smo zatrpanima lažima. Da. I Sotona ide da nas ubedi da smo mi nešto drugo nego što jesmo. Da smo mi... mi ćemo biti slobodni ako smo svinje. Viš kako si ti slobodan? Možda se napiješ, možda se valjaš u blato, možda ideš na orgije, možda ideš... Na ovo, da možeš ovo. Viš kako si slobodan. Ova tvoja Biblija to ti zabranjuje, ne možeš ovo, ne možeš ništa od destrukcije. Da. Brate, pa ne zabranjuje me, nego mi kaže, to je put u smrt. To je put u smrt, znači ne zabranjuje meni Bog. Ja ne znam da li si ti si možda imao prilike da baciš pogled na satanističku Bibliju Antonija Laveja. Ne, Lavije. To ja. Imaš to. Pazi, imaš Helenu Blavatsku, čuvenu, znaš, imaš Alistera Crowley, ali šta hoću da ti kaže, Miroljube, sve to što stoji u njihovom radu, to su sve postulati New Age-a. Tako je. O tome sam baš govorila kod Teše Tešanovića, ne znam kada će ići njegova emisija, ali sam baš govorila o tome, znači za sve one koji me pitaju, čak je Antoni Lavej ili Lavi, ne znam tačno kako izgovaraju, bio ljut na New Age, što krade ideje, razumeš, satanizma. Tako da je sve to povezano, ti kad uzmeš, kad čitaš, oni sve bre pominju ovo, joga, ne znam, reiki, kristali, razumeš, sve ti to vidiš u ovom. Znaš kako se religija New Age-a zove u Bibliji? Veliki Vavilon. Ti si imala nekada, pre 4000 godina, imala si Vavilon, koji je bio skup svih oblika satanizma. I taj Vavilon je Bog razvalio. I tog osnivača Vavilona, tog Nimroda, njegovo ime Nimrod, pazi kako mu je majka ime dala, Nimrod. Nimrod znači mi ćemo se pobuniti. Mi ćemo se pobuniti, to znači na hebrejskom. Da, razumem. I on je išao da ubije našeg praoca Sima, to je duhovni sin Nojev, koji je bio patrijar, koji je nasledio u duhovnom smislu Noja. I mi smo po njemu dobili ime Srbi, jer njega su Indiji zvali Sarn. I od njega su nastali Sarmi ili Sarbi. I taj naš praotac, to isto mi u srpskoj istoriji ne učimo, mi učimo da smo došli, da smo poreklo majmuni došli u 7. veku s Karpata, ne, Mickey Mouse, istorija. Taj Sim, njega je napao Nimrod i Sim ga je pokido, odvalio. Aha. Znači, odvalio ga. I to ne da ga je ubio, nego ga je isekao na 7 delova i poslao njegove delove u 7 delova svijeta i kaže ovako će prođe svaki koji bude bio satanista kao Nimrod. I sad pazi, u Bibliji se spominje da će u posljednje vremena, ova koje mi sad živimo, biti formiran veliki Vavilon. I šta sad ti imaš? Ti imaš da ove današnje religije. Ko priča, aj ti meni reci, od nekih religijskih autoriteta ovim stvarima. Ti imaš formiranje jednog velikog Vavilona, tako piše u Bibliji, veliki Vavilon, koji će da okupi sve religije sveta. Znači, svi oblici satanizma su dozvoljeni. Evo imaš Oprah Winfrey koji ima... Naravno, ma naravno. ...koji je tako popularna žena i ima. Tako je, to bavi se okultizmom. Ali šta je pojenta? Pojenta je da taj New Age je u stvari u Bibliji Novi Vavilon. Kompilacija svih religija. Ovi retki pojedinci, kao ti, kao ja, kao neki koji će da pričaju o zdravlju, opasnostima to, oni će da budu smatrani kao sektaši,
kao rušitelji novog svetskog poretka, rušitelji mira, jer ono što na osnovu Biblije sledi čovečanstvo, to su velike katastrofe. Jer će Bog da tuče sataniste. Jer ti kad pogledaš gde su, na primjer, najveći zemljotresi, gde su najaktivniji vulkani, evo, na primjer, u Indoneziji ti je glavni biznis seksualni turizam. Roditelji iznajemljaju svoju decu od 12 godina seksualnim perverznjacima sa zapada za $10 dnevno. Da. I to je se... I sad ljudi koji hoće seksualni turizam, oni idu na Tajland i u Indoneziju. Mm. I šta se tamo radi? Mislim, to kad bi ti pričao, isporaćala bi se ovde. Bolje da ne pričam. Tamo je zvizno jedan od najstrašnijih zemljotresa u istoriji. 250.000 mrtvih je bilo kad je bio podmorni zemljotres, kad se dignuo tsunami, kad je zvizno Indoneziju. U Indoneziji imaš dva najjača aktivna vulkana na svetu, Krakatoa i Tambora. Ti kad pogledaš Kalifornija, ona se trese, zato se tamo prave kuće od drveta prizemlje. Ma prave se, bre, živjela sam ja u Kaliforniji. Prave se, kako se zove, podrumi razni. E, tamo ti imaš, pazi, ti u Kaliforniji imaš preko 900 lokaliteta geografskih, reka, grad, brdo, koji ima u sebi ime đavo. Devil's Postpile, Devil's Cornfield, Devil's Golf Course i tako dalje i tako dalje. I tamo stalo, Kalifornija je jedna od najaktivnijih seizmičkih... Zaboravljaš da đavo nosi Pradu, imamo i knjigu. Tako da ove knjige koje su oni napisali... Sve prisutnost. Tako da ove knjige koje oni pišu, da. Kada bi to bilo demokratski, izvolite vi satanisti, vi verujete u Satanu, ali pustite nama da mi živimo na ovaj način. Pa pojava Antihrista isto, pojavit će se Antihrist. Tako je. Oni se, ali, šta reći o svim ovim guruima i koji se tripuju da su ne znam šta? Pa znaš kako sam... Šta kažeš na to? Pa vidi, Antihrist je nešto što je suprotno Hristu. Na osnovu Biblije, u posljednje vremena, Satana će se pojaviti kao jedno feno, sjajno biće i on će glumiti Hrista. Pa upravo to, da. I zašto će ljudi u to da poveruju? Jer on će da navodno promoviše mir. Mir, treba svi da se volimo, sve religije. Zašto ti, nemoj da govoriš ništa, on ima pravo i da bude i ovo, i da veruje ovo, i da komunicira. Pustiti. Pa ja ga puštam, brate, ja njega ne diram, nego on mene napada. Tačno. On mene stavlja na slavne strane svojih. Ko što ja nisam prizivala, on mi dolazi. On mi dolazi, brate, i ne samo to. Šalje mi policiju, šalje mi inspektora da me hapse u 5:30 ujutru, da sam ja, ne znam, terorista, da sam ja nađu nekog ludaka da me optuži da sam diler droge, da sam ubio čoveka. I razumeš? Ne. Znači, ja njih ne diram. Ali, oni neće mene da puste. To je ono, kaže, pustio bi ja njega, ali neće on mene. Tako je. Tako da, ti kad kreneš o ovim stvarima da pričaš, satanska ideologija je sledeća. Pokušat ćemo da ih ignorišemo. Ako ne možemo da ih ignorišemo, pokušat ćemo da ih kompromitujemo. Ako ni to ne možemo, onda ide likvidacija. Mm. Likvidacija je krajnji, i to je nešto što oni najviše ne vole. Jer to je, evo, na primjer, kada su satanisti bombardovali Srbiju. To je velika kompromitacija za njih. Te rane koje su oni nama naneli, to će sve nove generacije da stalno znaju satanisti, koji su nas ubijali, koji su nas bombardali. Tako da, oni izbjegavaju da te likvidiraju. Pokušavaju da te ignorišu. A pazi, izvini što te prekidem. Nedavno sam slušala, postoji jedna fantastična žena, Lea Remini se zove, glumica, koja je izašla iz Scientologije. Mislim da je negde 2013. Koja kaže da ti u Scientologiji, znači, dođeš do određenog stepena. Naravno, ti rasteš tako što daješ lovu, jeli? I onda dođeš do određenog stepena u kome možeš da ubiješ. Apsolutno će pokriti za tebe, uradit će sve, niko neće saznati. Kažu da su malo prepomenuti Tom Cruise i Travolta na tom nivou. Znači, ti ubiješ, ovo likvidacija, i ne odgovaraš za to. Jeli? Tako je. Ti imaš, na primjer, na zapadu... Naprimjer, neko ubije neki baja koji je u nekoj hijerarhiji satanističkoj, on ubije nekog. Da. I sad ti imaš neke kriminalce koji su pali za potukli se, dilovali, drogu uhvaćeni, da razumeš, ili su ubili nekog, pobili se neki uličari, alkoholičari, i oni ga strpali u zatvor. I kažu njemu, vidi, bato, ti ćeš sad u zatvor da provedeš ovde 40 godina. A pazi ovo, ako ti izađeš i kažeš da si ubio Peru Perića, koga je ubio ovaj iz neke satanističke vrhuške. Mm. Ako ti izađeš i priznaš da si ti ubio i Peru Perića, nećeš da ješ 40 godina u zatvor. Bićeš osuđen 12 godina. Tih 12 godina ćemo da ti skinemo uslovno, bit ćeš u zatvoreno 7 godina i dobit ćeš $300.000. Jel to vidiš? Jel hoćeš to da... Kažu, nema nikih problema, brate. Priznaj! I onda, znaš koliko oni takih imaju? Pa evo, imamo sad slučaj ovog Epsteina, pedofil ovog milijardera, što se kao ubio.
baš se ubiju. Vidi, tako da to se, znaš kakve se tu stvari rade? To se radi, da. To je Sodom i Gomor, ali to je, kad oni kontrolišu sudije, kad oni kontrolišu medije, kad oni kontrolišu tužioce, kad oni kontrolišu policiju, oni mogu rade šta hoće. I ja smatram oni da... Oni rade šta hoće, pa, znaš šta, da se ne rade, lažu, ali vidi, ali ako ćemo da budemo objektivni, u Srbiji još uvijek postoji sloboda. U Srbiji još uvijek postoji sloboda. Ja i ti kad bismo... Ne, to je tačno. U Srbiji, ja definitivno tvrdim, postoji sloboda medije. Postoji sloboda mišljenja. Postoji sloboda mišljenja da ti još uvijek u Srbiji nećeš biti ubijen, još uvijek, dokad će to traje, ja ne znam. Nećeš biti hapšen, još uvijek. Nadajmo se najbolje. Pa ne, pazi, ti kad kreneš da pričaš o ovim stvarima, pa pozdravio si se. Ja sam se pozdravio sa... Niko me nije tereo, samo sam tela, nisam mogla drugačije. Ja se ništa ne ljutim na ove novinare koji mene satanizuju i na njihove sudije koji me hapse. Oni rade svoj posao. Satanisti rade svoj posao, ja radim moj posao. Ja se ništa ne ljutim. Ali ja pričam kako sistem funkcioniše. Dobro, koliko je Srbija procentualno zahvaćena satanizmom? Pa zahvaćena je, ja ne mogu sad da pričam koliko je, ali mi smo u odnosu na Zapad, u odnosu na Nemačku, na Švajcarsku, na Austriju, dobro, na Belgiju, na Holandiju, ja mislim da smo mi za njih, pa bar jedno 20 godina, iza. Znači, pazi, nije to veliki 20 godina za čas prođe. Dobro. Ali mislim da smo mi najmanje 20 godina od njih, iako, pazi, ovdje je satanizacija stravična. Ovdje se od poleti festivale koji su širom... Pa ne samo to, Miroljube, nego ovdje imaš bre ove očajne ljude, očajan narod koji ide po tim raznim radionicama, po tim raznim seminarima, daje bre velike pare, razumeš? Pa vidi, imaš to jeste... Imaš i taj moment, isto jeste... mogu da ti kažem, više nego u svetu. Gledaj. Veruj mi, više nego u svetu. Pa tamo su svi legli na rudu. Ovdje su kod nas bre fanatici u odnosu vidi, na te u svetu. Vidi, u svetu imam su... prilike da vidim, da čujem, razumeš? U svetu su oni legli na rudu. Ti u svetu ćeš teško naći normalnog čoveka. Ti dođi u svet... Ja kad sam bio u Americi, ja sam bio šokiran koliko su oni... Razumeš, ili su u nekom materializmu, ili su u nekom okultizmu. Da. Ti nemaš s kim da popiješ piće. Ti nemaš s kim... Evo, pitaj našeg gastarbajtere i koliko on ima prijatelja. Kod nas to je još daleko, daleko odmaklo. Ti imaš ovde radionice, te satanističke, kursevi, ba. Ali tu, još je to kod nas u povoju. Po meni je to krenulo, ono je... Mislim da grešiš, pošto ipak nisi bio direktno u tom. Vidi, u odnosu na Zapad, ja kažem. Zdužno poštovanje. Vidi, u odnosu... A vidi, imam, pratim situaciju u Francuskoj, u Italiji, imam tamo prijatelje. Veruj mi da ljudi nisu opsednuti ko ovi naši, bre. Pa gledaj, oni su tamo svi legli na rudu. Šta ti imaš, na primjer, u Zapadnoj Evropi? Da ti tamo uvodiš zakon o obaveznoj vakcinaciji. Kad su oni svi ispravnog mozda i svi se vakcinišu. To njima nije neophodno. Oni ne samo da se vakcinišu svi. Ti tamo možda staviš, kupiš billboard u Italiji i pričaš protiv vakcina. Ma to nikog ne interesuje, oni su svi na vakcinama. Oni nisu samo na vakcinama, oni su svi na heroinu, na kokainu, na marihuani. Šta sad ti imaš tamo njima da pričaš? E, ja ti govorim konkretno sad, pošto se emisija bavi Sotonom uglavnom Sotonom, ali pominjamo i New Age, govorim ti o pitanju New Age-a. Pa gledaj, New Age, uporediti... Da je kod nas to zaista na jednom vrlo visokom nivou. Mislio ti šta hoćeš. Vidi, ja kažem da je to na vrlo visokom nivou. Vrlo. Pa evo ti dođe na sajam knjiga. Znaš koliko je procenat okultističkih knjiga? Ti dođeš u poštu, državna institucija. I držaju Harija Pottera. Prodaju Harija Pottera. Znam. Ali gledaj, ti kad pogledaš duhovno stanje, ljudi na Zapadu i ljudi u Srbiji, ti tu vidiš veliku razliku. Ti tu vidiš veliku razliku da mi još nismo dostigli taj nivo destrukcije, okultizma, razvaljivanja itd. Mi sad idemo, to je sad kampanja i filmovi i knjige itd. itd. Ali još smo mi daleko od tog nivoa koji na Zapadu. Ja smatram da smo mi bar 20 godina iza njih da dostignemo taj nivo. I zato se tu vodi velika kampanja, prave se festivali, ovi satanistički, rock muzika itd. Ali ti kad pogledaš, evo naprimjer, koliko god da mi pričamo o Exit festivalu, kao jednom sajmu satanizma. Znaš ti u Splitu kakav imaš satanizam? Sajam, taj festival muzički, narkomanski. Ovaj Exit festival je mala maca. Exit festival bude 50.000 ljudi. A u Splitu bude 150.000. 200.000. To je izuvanje šta je. Na Zapadu, Evropa, to je isto, kod nas je ovo Mickey Mouse. A da odeš u Latinsku Ameriku i u Severnu Ameriku, pa ti ove, na primjer, ovi bendovi, ne znam, Metallica, AC/DC, ovo, oni imaju, ne znam, 300 koncerata.
Oni obave možda 15 koncerta u Evropi. I to bude po 30-50 hiljada ljudi. Znaš ti šta je to u Južnoj Americi i Severnoj Americi? Po 200 hiljada ljudi. Po 150 hiljada ljudi. To je kidanje. To je... Tako da ovo kod nas dođe na Tašmajdan, ovi neki satanisti, padavičari, Metallica, dođe 7 hiljada ljudi. To je Mickey Mouse. To je Mickey Mouse. Tako da mislim da smo mi... Stanje je katastrofalno u Srbiji. Da. Ali daleko smo mi od tog satanizma zapada, to je moje mišljenje. Ja sad, šta, u kom smeru će se stvari odvijati? Ja nemam neke... Ja se uzdam na osnovu proučavanja Biblije, jer ja sam, eto, i to sam i doktorirao, povezivanje nauke i religije, to me interesuje. Mislim da postoje šanse, jer u Srbiji postoji zdravo tkivo, mislim da u Srbiji postoji šanse da se Bog umeša kao što se umeša u vreme Mojsija, i da se u Srbiji obnovi teokratija, i da se u Srbiji napravi jedan fenomenalan projekat od strane Boga, da to zdravo tkivo koje postoji u Srbiji, jer ja vidim koliko mene mladi prate, koliko mi imamo mladih, zdravih ljudi, razumeš, koji nisu samo slušači kao u Americi. Ja sam u Americi, maltene svaki vikend bio rasprava, držao sam predavanje. Ljudi su volili da slušaju to što ja pričam, ali nisu ništa primenjivali. Ovdje imaš puno ljudi koji to primenjuju. Tako da jeste stanje katastrofalno, ali s druge strane, zdravo tkivo nije malo. Ja verujem da ima nade da se obnovi teokratija, da Bog može da napravi veliko čudo i da Srbija bude videla celom svetu. Ja zaista u to verujem. I evo, ljudi kao što si ti, koji su pozitivni, ima puno ljudi, ne koji su savršeni, niko od nas nije savršen. Daleko je to. Tako da, meni ti satanisti ne smetaju, kad me ne bi dirali, razumeš? I to što oni mene napadaju, što me pljuju, što me hapse, to je sve očekivano, ja nisam to, nije to za mene neočekivano, razumeš? Da. Ali to je nešto što je jednostavno slika, ti kad pogledaš kroz istoriju, evo kad čitaš Bibliju. Zato je, ja pozivam sve ljude da nabave Bibliju, to je udžbenik za sve, i za istoriju, i za higijenu, i za zdrav život, i za ženidbu, i za vaspitanje dece, bukvalno za sve. Znači, ja preporučujem novi savremeni prevod koji smo mi objavili, jer je na savremenom srpskom jeziku, možda se nabavi preko sajta naukareligija.com, tamo mogu da se nabavi ove druge knjige o kojima smo pričali vezano za okultizam. Tako da ljudi to čitaju i da ljudi unose male promjene u svom životu svaki dan. Razumeš, uradiš malo. Pa evo danas si odlučio da ćeš da prestaneš da gledaš pornografiju, da ćeš da se truješ. Pa ćeš malo doneseš korekcije u ishranu. Evo ovo je jedan predlog, paket zdrave hrane, ovo može svako sam da pravi. Pa kreni da se povežeš tu s nekim pozitivnim ljudima. Evo imaš planinarenje, šetaš po prirodi. Fenomenalno, obilaziš najlepše lokalitete, znaš kakav Srbija ima lokalitet. Pa možda se uključiš u neki folklorno društvo. Pa evo imaš na hipodromu škola jahanja. To je fenomenalno, jašeš konja. Evo probaj prijatelju da jašeš konja i da voziš najbolji Mercedes. Evo da se kladimo na šta jahanje konja, kakve to uživaju, vrat. To je doživljaj neopis. Jesi vezao ispred zgrade konja? Nisam vezao ovdje, zato što je zabranjeno ovaj konje da se vezaju. Ovaj, kako se zove. Tako da, ja pozivam ljude da preuzmu odgovornost za svoj život i za život svojih porodica, da ne veruju tome što slušaju. Ja u kući nemam televizor, jer je televizor ono, satanin oltar. Preko interneta možeš da se informišeš svemu što ti treba. Ovaj, imaš YouTube, imaš dok nam i to ne ukinu, tako da... Ovaj, ne bi molim te. Ja mogu samo da dodam sve ovo super što si rekao, da ljudi budu oprezni pre svega. Da vode računa u šta se upuštaju, gde idu, kome daju pare, koga slušaju i ukoliko se ne osjećaju dobro u onome što rade, da to odmah prekinu. Zaista, to je lek za sve. Miroljube, moram da ti kažem da sam stvarno uživala u ovom razgovoru i baš mi je bio potreban i iskreno, evo, malo sam sad i sebična i gledaocima sigurno, ali evo, u sobstveno ime, mnogo ti hvala, znam koliko si zauzet, znam da si odvojio vreme i stvarno poštujem to što si došao u moju emisiju. Hvala ti. Hvala tebi što si me pozvala i što si smogla hrabrosti da kreneš putem istine i onoga što ti zdrav razum kaže i hvala Bogu što je preko tebe uradio puno pametnih stvari i mislim da tek dolazi tvoje vreme da ovo što ćeš ti da uradiš, da će Bog, mislim, velike stvari da uradi preko tebe i pozivam sve druge koji slušaju ovaj program koji Žana promoviše da slušaju i da preuzmu odgovornost za svoj život. Hvala ti mnogo, evo da završim malo u šaljivom tonu, tamo se čuje telefon, oprostite, nisam ga ugasila. Dođe Miroljub kod Žane i puče crna pogibija. Kome? Sotoni i demonima. Neko je napisao, pa ne, kao gotovo, Žana je izašla iz New Age-a. Tako da malo završimo, evo, ovako u veselom tonu.
Evo, ovo je bila još jedna inspiracija dana i moj dragi, zaista sjajni gost Miroljub Petrović. Pozivam vas da zapratite njegov kanal, da se zdravo hranite i da, eto, da mi budete dobro, živo i zdravo do sledeće emisije. Ćao!